Dobroveče. Da li se i vi zalažete za pristojno i normalno društvo? Da li ste ikada čuli za sve ove godine da ima jedan jedini učesnik u političkom životu koji se zalaže za nešto drugo? Pa kako je sad ispalo da su ti pojmovi pristojnost i normalnost toliko zgodni za različita tumačenja? A da li vam se čini da ima nešto normalnije nego boriti se za pristojno i normalno društvo kroz izbore? A da li opet postoje izbori na koje jedino pristojno ne izaći? A da li i vi primećujete da je demokratija ugrožena u Srbiji? A da li vam je palo na pamet da za to može biti odgovorna opozicija? Večeras su emisije Utisak nedelje. Siniša Kovačević, dobroveče. Dobroveče. Pisac, reditelj, potpredsjednik Narodne stranke. Hvala, Siniša, što ste večeras. Moje zadovoljstvo što sam tu večeras. Marko Šedić, Marčelo, pisac, muzičar, tako, šta bi volao još? Ovo prvo je tehnički tačnije, jer ne komponujem i ne sviram ni jedan instrument, bavim se pisanjem, tako da su to... Titulu muzičara sam dobio onda kad je valjda u javnosti postalo neprijatno izgovoriti reč reper, jer je to u jednom momentu postala podvrsta turbo folka i sinonim za učesnike u realitima, što ja znam. Pa onda, ko vele da me poštede toga, onda kažu muzičar. Znači, i to smo uspjeli da upropastimo. Čedomir Ivanović, dobroveče, predsjednik LDP-a, dramaturg, kad smo već u pisima. I šta je ovo zvono, a ne stranke? Jesi ti nešto tu, kako se to zove? Jesi ti na čelu tog pokreta? To je jedna od onih hromih interpretacija nečega što smo najavili. Zvono je neki međukorak, vidjet ćemo kako će to završiti. Pokušaj da se dogovorimo i da pritom iskoračimo iz šinjela u kojima se nalazimo. I to postoji ili ne postoji još uvijek? Postoji. Postoji? Jesi ti predsjednik tu ili... Ne. Ne? Ne. Tu nema predsjednika? Nema predsjednika. Tu je nekoliko interesantnih manjinskih regionalnih stranaka, grupa građana, ljudi sa kojima dugo pričamo, između ostalog i o temama koje si ti pomenula na početku. E, pa ajmo da... Evo, Marko, prvo pitam tebe. Ako bi sad za početak rekli, ajmo u pola minuta, šta je tvoj kriterijum za pristojno i normalno društvo? I zašto ovo to nije? Kakvo lako pitanje i pritom imam samo pola minuta. Pa ja se zapravo slažem sa onime što si kazala u uvodu. To se podrazumeva. Čim ulazimo u situaciju da to treba definisati, to je zato što neko namerno krivi definicije koje su svima poznate. Ja sam zaista žestoko uveren, ovo nije izbjegavanje odgovora, nego najdirektniji odgovor, da svi znamo iz sobstvene privatnosti i svakodnevice kako izgleda pristojna osoba u marketu, na ulici i bilo gde, pa na kraju onda i u javnosti. To nisu različite definicije, nego su potpuno iste. A sve što je suprotno tome, vrlo je očigledno suprotno tome. Dakle, sve što suviše viče, galami ili potpada pod ono što kažu moji prijatelji Pančevci, izvini, da li je sredina moje rečenice nečim prekinula početak tvoje, kad imate takve situacije, takav javni diskurs, to je sigurno suprotno pristojnosti i što je još tragičnije, svaki argument pada u vodu kad diskusija izgleda tako. A to se čini mi se i hoće, da argumenti potonu i da ostane samo buka u kojoj više prosječni građanin i građanka ne može da se snađe i da razabere šta je. Ali vidiš, ako je to stvarno činjenica da se i vas zalaže za pristojno i normalno društvo, da se opozicija zalaže za pristojno i normalno društvo, nismo li time već rekli da ovo nije pristojno i normalno društvo? Tako je. Ako se moramo... Ako nam je to svima... Ako se zalažemo za vrednosti koje bi trebalo da su podrazumevane, znači da se podrazumevano ne podrazumeva i onda smo sigurno u nevolji. Zašto ovo nije pristojno i normalno društvo? Šta je tvoj kriterijum koji kaže da ovo nije pristojno i normalno? Zato što smo takvi. A šta nije pristojno i normalno? Pa,
ta nepristojnost, ona je mera naše slabosti. Kao što je ta agresija koja je sve više, a ja o njoj govorim godinama. Vidim da se među vremenu da je to postalo opšte mesto. A ona je izraz isto tako naše velike slabosti. I što smo dublje u tom živom blatu, više se koprcamo i onda onako vapimo. Pa se setimo Boga, pristojnosti, setimo se da smo Srbi, da smo braća, a ne samo da se osvrnemo preko ramena od onog što smo za sobom ostavili. Nisam ja, nemam ja tu pamet u glavi da vam kažem šta je pristojna Srbija, mogu da vam kažem šta je meni u svemu tome uvek bilo važno. Da svojim životom nikog drugog ne ugrožavam i da pustim svakog drugog oko mene da živi, misli i radi sve ono što želi dok mi ne uđe nogom kroz vrata. E, i ko ti ulazi danas nogom u vrata? Čiju nogu prepoznaješ u vratima i kad kažeš agresija, gde je prepoznaješ, gde je vidiš? Olja, ali to je šire od politike. Dobro. To je mnogo veće od Vučićevih 55 ili 60%. On je danas na takvoj poziciji, mi nismo u istim prostorima. Ni ti, ni ja, on je izvan tog našeg sveta. Jer njega takvim pravi ta odgovornost. I ja ne mogu da posmatram politiku na drugačiji način, osim kao refleks onog što je ova naša Srbija. Nikada nam više nije bila potrebna istina, a nikad nismo bili manje spremni da otvorimo oči, pogledamo svet onakvim kakav je oko nas i onda to da kažemo jedni drugima. Mi bi pravdu, je li tako? Ali bi pravdu za sebe, a nismo spremni da damo pravdu drugima koji su možda žrtva naše nepravde. Pa onda to tako krene i stignemo do tačke u kojoj se nalazimo sada, u kojoj više čak nemamo snage ni jedni druge da grizemo. Nego onako kao lešine kraj puta. I još malo mrdamo oči i gledamo sa mržnjom svet oko sebe. I u čemu bi se sad razlikovao vaš stav o pristojnom i normalnom društvu u odnosu na ono što kaže Mačevo i odnosno na ono što kaže Čeda? Pa dakle, u nekim sitnicama, rekao bih, potpuno kozmetičkim. Dakle, pristojno društvo je tek i samo zbir pristojnih pojedinaca. A da bi, dakle, pojedinac bio pristojan, mora određenu vrstu pristojnosti poneti najpre iz porodice, nakon toga iz škole i nakon toga, dakle, iz društvenog okruženja u kome se kreće. Ako su u tom društvenom okruženju, dakle, na nacionalnim televizijama emisije koje, dakle, su sve samo nisu pristojne, ako je to, dakle, paradigma nečega što je kaljuga, što je septička jama, onda je normalno da se to reperkutuje i na ponašanje pojedinca. U jednoj stvari se ne bih složio s gospodinom Jovanovićem, dakle, apropo te apsolutne supremacije predsjednika ove zemlje, ona je tačna, ali donekle tačna. Ona upravo temelji svoju moć tu, kako je gospodin Jovanović možda malo preambiciozno rekao, 55 ili 60%, ako se ne varam. To sam shvatio kao metaforu, a ne kao bukvalan procenat. Čuo sam Srđana Bogosavljević dok smo ulazili u studiju. To ja mu baš ne verujem previše, ali dobro. Ja nemam tu beneficiju da se čujem sa Srđanom Bogosavljevićem. Ne, na programu je bio pre ove emisije, je bio Srđan Bogosavljević 360. Ali vam tvrdim jednu stvar, da kad bi recimo večeras ovde sedeo i gospodin predsjednik ili kad bi, ne znam, meni, vama ili nekim drugim pristojnim ljudima bilo dopušteno da se pojavljuju u onoj meri u kojoj se pojavljuje i gospodin Vučić, kad bi nam bilo dozvoljeno da govorimo o Jovanjici, da govorimo o Megatrendu, da govorimo o Krušiku, kad bi nam bilo dozvoljeno i dopušteno da tim medijima govorimo o tome da je ovdje otvoreno tržište diploma, da je ovdje prepisati doktorat kao popiti čašu hladne vode posle
dobro komada šunke, onda bi taj, ja sam duboko ubeđen, taj nevjerovatni procenat od tih nekih 55 ili 60% vrlo brzo pao na nekih 8 do 12%. Kad bi se pokazalo svo to Vučićevo neznanje, kad bi se pokazalo to da je to u suštini samo jedan intelektualac opšte prakse koji o svemu zna ponešto i bolje rečeno o ničemu svašta, onda bi, dakle, i taj mehur od sapunice vrlo brzo pukao. Radi se o tome da se pristojno društvo gradi i da je to proces. Onoliko vremena koliko se ovo društvo onepristojavalo, toliko mu otprilike treba vremena i da, da se upristoji. Ja bih voleo jako da nas trojica, naročito uz tvoju pomoć, večeras postignemo nešto što se u diskursu javnom ne postiže vrlo često. Ubeđen sam da će ova emisija neće izlaziti iz elemenata pristojnosti. Pa hajmo da vidimo. Dakle, evo, sad je Siniša pomenuo, čini mi se da bi to bio stav da ono što nas razdvaja od pristojnog društva su mediji. Između ostalog. Okay. Između ostalog. Sa dominantnim uticajem, da, ali između ostalog, da. Ali kako se, i onda se kaže, ok, evo, tu su... Škola, a religija, nije valjda važnija farm ili zadruga od univerziteta ili religije? Ju Bože, naravno da jeste. Mislim, ne zato što ja to mislim, nego zato što u praksi ispade da jeste. Mediji mnogo više na štetu do nas oblikuju javno mnjenje nego što to čini škola ili crkva. A što onda govori o školi i crkvi? Govori i to. Samo sam teo da se nadovežem, kad smo spomenuli frekventnost pojavljivanja dotičnog, pa i to je nepristojno. Vidite, možemo da ulazimo u to, i stalno se govori o tome šta je izlaženje iz ustavnog okvira funkcije predsjednika, ali ako hoćeš da resetujemo priču na najosnovniji nivo, takva želja za eksponiranjem, pristojan čovjek će vam reći da je i to vrsta nepristojnosti. Mi smo recimo bili u Helsinki u pre godinu i po dana gosti na univerzitetu, jer je jedna profesorka koja je odavde u svom naučnom radu koristila neke odlomke iz pesama, romana, intervjua, šta ja znam, pa smo bili pozvani da se predstavimo ko smo, šta smo. Ne bude nas mrzelo, sprovedemo jednu malu anketu koliko se puta njihov predsjednik godišnje pojavi u medijima. Godišnje. Odgovor je bio 6 do 7 puta, od čega je u jedno medijsko pojavljivanje računaju radijski poziv. Čovjek, bila neka emisija o flori i fauni, nekoj šumi, pa se predsjednik zanimao za neku vrstu detlića ili ne znam čega. Da li ga ima u toj šumi ili nema. Nije se predstavio čak ni funkcijom, čak ni prezimenom. Kazao je svoje ime i pitao. Oni su mu odgovorili i tek posle emisije, kaže, u režiji neko reče, pa to je bio predsjednik. I ti im onda kažeš, zanimljivo, mi smo stigli mnogo dalje onda nego vi, naš se pojavlja 6 do 7 puta dnevno, a ne godišnje. Kažem, meni već to izgleda nepristojno. Potreba da to radiš na stranu, ustavi, šta ja znam. Nego, ali čisto govorite, lično. Oprostite, sam vas prekinuo. Izvinjam se. Govorite o zemlji u kojoj taj isti predsjednik kad zakasni na književno veče sedne na stepenište među studente i odgleda to književno veče do kraja. A suština je, dakle, u sljedećem, ja rekoh škola, uzgred budu rečeno malo pre, kad sam govorio, verovatno me promaklo svima. Rekoh, dakle, škola, i ne umanjujem značaj ni škole, ni univerziteta, ali opet, dakle, moram ovaj diskurs vratiti na nivo politike. Dakle, škola, ok, savršeno, od, dakle, nekog predškolskog, osnovnoškolskog, srednjoškolskog do univerzitetskog. Znate li da je vama ministar prosvete ovdje čovjek koji tuče novinara? Znate li da je pa to tuko, no, metaforički, za dobro. Boga milog? Dobro. Pa nisam... Ne, vi ste pisac, ja okay, nisam pisac. Ajde, neću se više služiti metaforama. Okay. Okay. Ovdje je ministar prosvete čovjek koji se breca na novinara. Ovdje je ministar prosvete čovjek koji odbija vrlo agresivno da odgovori na pitanje. Ovdje je ministar čovjek prosvete koji je krajnje navalantan u iskazu da mu se to što mu se gura pod nos skloni od njega. I sad vi očekujete da se to po principu koncentričnih krugova spušta na dole. To ne može. Ali će neko reći da, ali taj ministar prosvete se smenjuje na izborima. Naravno.
Na normalnim izborima, naravno. Da li je to... Na normalnim izborima. E što ovi izbori nisu normalni? Ajde, hoćete da ja počnem sad prvi oko toga. Pa rizikujem da ponovim neke stvari koje sam već govorio, ali ajde, dozvolite mi da se samo citiram. Nisu, bolje da ja postavim kontrapitanje, a po čemu su ti izbori normalni? Da li su normalni izbori... Koji su uopšte normalni? Da. Pa ja bih da odgovorim na Oljino pitanje, ako nemate ništa protiv. Dakle, hoćete da mi kažete da su normalni izbori koji treba da mimikrizuju jednu autokratsku vlast, otprilike to su izbori kao što su, ne znam, u Belorusiji, Rusiji ili Koreji. To su izbori u kome, kao što reče gospodin Marcello maločas, predsjednik 7 do 12 puta dnevno ne silazi sa svih televizija, pritom za svo to vreme otprilike kolokvijalno rečeno pljuje po opoziciji. Govorite da su normalni izbori u kojima će svi bilbordi od Vršca do Nove Varoši biti njegovi. Govorite da su normalni izbori u kojima će vam neko, kao što reče gospodin Jovanović na početku ove emisije, gurnuti nogu u vrata. Mene se to danas bukvalno dogodilo. Pa gurnuli su nogu u vrata dvoje ljudi, jedan čovjek u beloj i jedna dama u beloj kišnoj jakni sa logom SNS-a na leđima. Da me pitaju za koga ću glasati. Govorite da su normalni izbori oni u kome će se džipovi bez tablica vitlati po našim gradovima. Govorite da su normalni izbori oni izbori u kome će se pojavljivati peglani listići. Govorite da su normalni izbori oni u kojima će svi mediji na dan izbora imati logo jedne stranke. Govorite da su normalni izbori oni izbori u kojima predsjednik jedne države flagrantno krši ustav jer je kandidat iza gradonačelnika Šabca i za predsjednika opštine u Merošini. Govorite da su normalni izbori tamo gde se poltronerija diči činjenicom da je slikala svoju ličnu kartu pored zaokruženog rednog broja 1, etc., etc., etc. Ali, je li ima nešto što nije tačno? Dakle, mogu li biti normalni izbori ovakvi kako ih je opisao Siniša Kovačević? Ima nešto što je presedan. Isto prvi put desilo u Srbiji. Vi kažete da su takvi izbori bili uvek. Da su takvi. Da su to bili izborni uslovi koji su vladani ovde uvek. Pitanje je bilo da li ima normalnih izbora. Pa nema. Osim ako mi ne mislimo da su normalni izbori oni na kojima mi po pravilu napred znamo da ćemo ih dobiti. Kako mogu da... Ali imamo normalne birače. Šta ćemo sa onima što su 2012. godine pozivali da se glasa za Nikolića, Tadića, od Tadića pravili đavola, da bi nakon toga Vučića i Dačića proglasili za Čerčila i De Gola, a danas predlažu Tadića kao poslednju osobu u odbrani od Vučićevog apsolutizma. Ali, hajmo da... Šta ćemo, pa, znači, kako smo mi došli do toga da u haosu od društva koji smo stvorili, mi sebi dajemo takvu vrstu prava da i privilegije. Vi kažete da nismo nikad imali normalne izbore, pa u tom smislu... Pa u Srbiji se vlast ne osvaja na izborima. U Srbiji vlast otima onaj koji je najbliži. Mislim, mi reći nekad kada se vlast u Srbiji na izborima promenila. I kad je Srbija dobila vladu, kada pre toga u Moskvi neko nije klimno glavu. Kad je dobila načelnika generalštaba da se to nije desilo. Kako nam se biraju patrijarci u crkvi? A što vi onda učestvujete u takvim izborima? Pa zato što mislim da... Ko treba da klimne glavama, onda da biste vi učestvovali? Zato što mislim da je moja obaveza, zato što mislim da je moja obaveza da... Kako sam to rekao i Vanju Udovičiću, sinoć sam ga video u gradu, pa me podsjetio, kaže da još uvek to pamti, kad je zakoračio politiku. Ja sam rekao, ovde nije vaterpolo, ako si navikao na njega, spremi se da igraš sa krokodilima i nemoj da se žališ na hladnu vodu. A pričamo o normalnoj Srbiji. Je li to ona Srbija koji su ubili Zorana na štakama? U trenutku kada su ga razdeli, imao je 5%, narednog dana je imao 50. Je li to ona Srbija što je proždrala i Miloševića i Koštunicu i Vučić isto tako zna da će to sutra raditi sa njim? Je li to ona Srbija koju mi sad kažemo kako, je li da, crni džipovi su se pojavili kad je Vučić došao na vlast, pre toga nije bilo crni džipovi. Koji su bili tada? Pink je tad počeo da radi, pre toga nije radio. Tada realiti su krenuli kad je Vučić postao predsednik, njih nije bilo pre toga.
Ne, nikog ne oslobođam odgovornosti, samo hoću da kažem sve dok Srbija i dok naše društvo bude samo sebe lagalo zato što nema snage da prihvati istinu i sobstvenu propast transferisalo na bilo kog pojedinca, Vučića, Sinišu, Mrčela, tebe, mene, Miloševića, mi ćemo nestajati. No, slažem se, medijska scena, katastrofalna, politički odnosi, katastrofalni, kulturni odnosi, kultura javnog života, užasna. Ali je li to možemo da podvedemo pod jednu stranku? Ili smo mi, Olja, postali Srbija bezubih i narkomana? Pa kako kaže, kad citiraju Vučića iz 5. oktobra, izašao na ulicu i sreo i vidio dva narkomana, drogirana. Pa naravno, svi smo 5. oktobra bili drogirani. A svi koji dođu na njegov miting su sendvičari koji su krezubi. E ta Srbija krezubih i narkomana, dok se ona ne promeni, nećemo moći ni da govorimo o normalnim izborima. Da nije Vučić možda izmislio listu koja se zove po predsjedniku Srbije, a na kojoj se onda nabiju svi, onako kao sateliti. E pa dobro. Jer smo možda to imali i pre toga. Je li ovo argument? Sa svakim liderom. Ne, to nije argument. To nije argument za priču u smislu ja sam u pravu. Samo ja to posmatram kad mi pitaš zašto u tome učestvujem. Da. Iz istog razloga i kog ti radiš posao na kanalu, a znaš da si limitirana jer nemaš nacionalnu frekvenciju, pa ćete neko uhvatiti u kablu 250 drugih televizija. Pa dobro, ne učestvujem u laganju. To je moj način. Ne učestvujem u laganju. To je moj način da se, ne učestvujem ni ja. To je moj način da se borim. Ok. Je li način? Bilo mi je i teže, iskreno. Pa pitala si je li to argument što gospodin Jovanović govori. To nije argument, to je slika. Pa jeste i argument, ali bojim se da je argument koji ne ide u prilog vašoj poenti. Naime, hoće se reći... To je slika koju gledam. Zašto je to argument? Samo da pojasnim. Da treba ići na izbore. Nije to argument za to. Dobro. Ja sam vas tako čuo. To je slika. Do mojih je uši. Ali to na stranu. Samo hoću da kažem sledeće. Čini mi se da... vi dokazujete tezu da je to bilo naopako već jako dugo, pa što ne bi bilo naopako i sad. A mislim da će ljudi bojkotovati izbore baš zato što im je dosta toga. Ja recimo, zna se da sam i govorio na protestima i tako dalje, i kad me neko pita u vezi s tim, ja kažem, ja nisam izašao na ulicu zato što me pozvala opozicija. Nije morala da me pozove, izašao sam zato što sam se tako osjećao. Isto tako, opozicija ne mora da me pozove na bojkot. Ili u bojku. Može, ako hoće. Ali ja ne odlučujem na osnovu toga što oni kažu, nego odlučujem na osnovu toga što lično smatram da je to potpuno besmisleno. Sadašnje stanje. Ako je gospodin Jovanović u pravu da je sve vreme tako i bilo, onda čak i tu postoji skala. Velika razlika postoji. Postoji, upravo to. Dakle, ako je loše, nije loše na isti način, nego je lošije. Dalje, samo nešto, molim vas. Ova priča... o Pinku i o Megatrendu i slično. Ja se s njome slažem i ljudi to ne praštaju u prethodnoj vlasti. Tačno je, nisu se obračunali sa Pinkom, nisu se obračunali s Megatrendom. Evo šta se sada dešava. Ali, i tu isto, ako je neko, sad se hoće reći, ne znam, to je taj čuveni argument, Đilas je doveo reality i tako dalje, i sad onda mi možemo 100 puta više po tome. Pa vi ste sad malo pre to rekli. Ne, apsolutno ne. Molim vas, sedite pored mene pola metra i takve stvari govorite. Nisam pomenuo Đilasa. Niste sad imenom. Baš me briga za reality i za Pink. Problem postoji i nije isto. Fundamentalno, suštinska razlika ovih izbora u odnosu na sve druge je što u ovim izborima nema politike. Jeste vi išli na demonstracije i potpisali ste sporazum sa narodom. I u tom sporazumu nijedan od fundamentalnih problema ovog društva nije bio pomenut, a kamoli ponuđen odgovor. Ja sam odrastao uz njegovog Svetog Savu. Ja znaju Srbi danas šta je Svetosavlje. Ali ajde da... Ja sam, odrasli smo na mitu o Srbiji koja je vaskrsla u Prvom svetskom ratu. Ali ajde da ne ubacujemo na ovu. Sam sam bio na Zeteliku na 100 godina kraja rata. Dakle, nema politike. I zato su onda sve ove druge prepreke koje su realne,
Oni su, one postaju odjednom fokus i ključni problem našeg društva. Zamislite da smo u septembru 2000. godine o tome razmišljali. Čekajte, upravo ste ispali iz koncepta emisije koji glasi pristojnost. Zato što ste mi upali na pola rečenici i sad držite tezgu, što se kaže. A nisam dovršio. Možda sam pogrešno razumeo šta ste večeras rekli, ali pratim šta inače govorite. Tri puta ste pogrešili. Nisam pogrešio, Bog me ni jednom. Vrlo ste rekli i vrlo optužujete opoziciju za stvari koje su u njihovo vreme nastale, a ne u vreme ove vlasti. Ne. To jeste tačno, ali ova vlast sve što ne valja eskalira i kvantifikuje na neverovatne nivoe pod alibijem da je neko prethodni radio to isto. I šta je u tome nevolja? Vidite, kao što se kaže pritom da neko od gledalaca i gledateljki ne shvati pogrešno, što bi rekli Hrvati u Brixijevom prevodu Alana Forda, živo mi se fućka da branim Dragana Đilasa. Ali prosto reći, evo ja sam samo taj primjer uzeo, da sad reality mogu da na ovaj način cvetaju jer su uvedeni u ono vreme, to meni liči kao da će jednog dana reći, to sam spomenuo kod Mareta Vidojković i Kulačina u emisiji, dočekat ćemo tom logikom dan kad će premijerka izaći i reći ne pitajte mene koji ubio Olivera Ivanovića kad se zna da je Kain izumitelj ubistva. Što se Biblije tiče, prvo ubistvo je bilo kad je Kain to počinio i sad više niko ne odgovara za ubistva jer je on to uveo. Prosto, slažem se hronološki da je tako, ali suštinski svi znamo da ringla može se okrene na 1, može na 3 i može na 9. E sad je dakle na 9 i samo mi je to poenta da... Kada se govori o tome da sadašnji režim nije izumitelj zala, situacija se malo kanda relativizuje. Time se kaže, tako njihova saopštenja izgledaju. Nemojte nam vi govoriti, a šta je bilo u vaše vreme. Pitanje je, da ne dužim dalje, šta ja tu čujem kao građanin ove zemlje. Ja čujem da je to titl ispod ide koji glasi vi ste jahali, a sad je naš red da jašemo. To je čak neka pravda čudne vrste. Dakle, kao kod Domanovića, nama još treba da bude čast ko nas jaše. Samo se taj neko menja, ali kao nemojte sad je naš red, pustite vi. To nema smisla. Ali argument koji se takođe pominje je ne možete reći da sada nema uslova za izbore, a zar niste izlazili na izbore u vreme Miloševića? I to je jedan od tih ključnih argumenta kako sad nema uslova, a bilo je u vreme Miloševića. Odmah ću ti odgovoriti. Dakle, suština je u sledećem. Ako dozvoliš jedno malo podsjećanje, ti si ovakvu emisiju radila u vreme Miloševića. Ali si radila sa vrha Beograđanke i ta emisija bila više nego gledana. Ja ću te podsjetiti da je u to vreme radio Indeks, Radio Indeks, dakle Radio Indeks, da je B92 bio u nastanku, da je u Beogradu bilo jako mnogo nezavisnih štampanih medija od Demokratije preko Glasa javnosti, preko Naše borbe, pa redom. Podsjetit ću te također da je diljem Srbije bilo jako mnogo nezavisnih radio i televizijskih stanica i u tom smislu to je bilo. Znate drugačije, ova vlast je najgora od svih do sada i prosto nisam ja nikada pripadao ni jednoj vlasti, ali nikada, bukvalno, u svom životu i nisam nikada imao tu mogućnost da participiram u vlasti ni na koji način. Uvijek sam imao tu neku distancu prosto prema svima koji su vladali, ali od ovoga zaista ništa nije bilo gore. Ova vlast, za razliku od tog prostora i vremena koji ti, dakle, iniciraš svojim pitanjem, ima potrebu da kontroliše sve. Uključujući i činjenicu ko će biti direktor Doma kulture u Lajkovcu i ko će biti predsjednik ljubitelja ptice i ribica u Sremskoj Mitrovici. To je ono što je poenta. Dakle, ova vlast je napravila jednu piramidalnu strukturu, na vrhu te piramide je nepogrešivi vođa, ispod njega su, dakle, oni veziri koji su pokupovali diplome i prepisivali doktorate, ispod toga su oni koji su bili vlasnici pečenjara i, ne znam, vulkanizacijskih radnji, a sad su ministri i državni sekretari, pa do neke sitne boranije koja je tamo ugrađena u neke tendere u nekoj Rumi ili u nekom Valjevu, crpi energiju ovog naroda. Ali kad Čeda kaže, ovo što je pomenuo, da je rekao Vanji Udovičiću, nemoj da se žališ ako je hladna voda. Pa ne žali se, Vanja. Mnogo je krokodila. Pa lepo Vanja pliva u toj hladnoj vodi, međutim krokodilima je već 7-8 godina.
koliko ne smetam u to. Ne pitam ja sad za Vanju, kako je Vanja, nego pitam za vas. A šta vi, kako vi mislite da se ta vlast promene ako ne uskočite u hladnu vodu? Pravim izborima, evo sad ću vam odgovoriti, sad ću odgovoriti, s pravim izborima. Dakle, izbori su praznik demokratije, apsolutno. Dakle, svaka demokratska, a pre demokratske, slobodna država i građani jedne slobodne države kao slobodni individualci, čekaju izbore kao praznik demokratije. Ja ću da te podsjetim, recimo, da su u nekim evropskim državama izbori zakonska obaveza. Primjera radi, recimo, Grčka i Belgija. I onda se tamo na tim izborima, podelivši sredstva i podelivši vreme na značajnim medijima, ljudi takmiče u tome ko će svojim programima, svojim poetičkim, fiskalnim, ekonomskim, industrijskim načelima privući više ljudi. To su izbori u kojima ja maštam. A da ja trčim ovu trku, a da mi Vučić stavi vreću cementa na ramena, da on sebi da 30 metara fore i još da nosi pištolj da mi puca u nogu slučajno ukoliko... Ali Siniša, ono što sad ispada za jedan deo javnosti, Čeda je hrabar, vi ste kukavice. Ja pristajem, ako si ti to tako razumela... Čeda pristaje i sa cementom, i sa vezanim nogama, ja bih se usudio da kažem da gospodin Jovanović pristaje na poraz. Ja ne pristajem na poniženje i na poraz. To je suština. Dakle, vi ne možete učestvovati ako držite do sebe, ako držite do nečega što je vaš individualni dignitet ili dignitet vas kao stranke, ne možete učestvovati u nečemu što je unapred osuđeno na propast. Ne morate vi očekivati pobedu, ali postoji nešto što se zove strategija. Ali šta je poraz, recimo, ako Čeda uđe u parlamentu, nije poraz? Pa to je veliki uspeh za gospodina Jovanovića. Obzirom da je na prošlim izborima imao više nego, usudio bi se da kažem, bez namere da budem maliciozan, zaista više nego slabe rezultate, ulazak u parlament bi bio veliki uspeh. Ova 3% će u mnogome biti letvica koja će biti nedostižna za mnoge, ali zaista za mnoge. I u tom smislu, dakle, u toj strategiji zadatih ciljeva ja ne mislim da, oprostit ćete mi ili nek mi oproste oni koje pominjem, SMS ili neka druga stranka, ne znam, metla organizacija, je strategijom zadatih ciljeva odlučila da pređe cenzus, a ne da pobedi Vučića. To je ono što je poenta. E sad, ja moram da postavim pitanje apropo nečega što je pristojnost. Dakle, a čini mi se da je to uz bojkot i osnovna tema ove emisije. Da li bi neko ko je pristojan čovek i neko ko ima nameru da vodi jednu pristojnu političku organizaciju, pristajao na tu vrstu komparativnih prednosti koje ima u novcu, u medijima, u sredstvima, u načinu na kojima tretira ostalo građanstvo koje mu je, dakle, nije naklonjeno? Pa evo, da li osjećaš nešto nepristojno u toj ideji da prihvataš ove uslove neravnopravne i da ulaziš u trku u nešto što su izbori, a nisu izbori. Ja samo ne želim svojim problemima da opterećem bilo koga drugog. A koju to veliku istinu Srbija nije uspjela da čuje, pa sad zbog toga oni bojkotaju izbore? Čak smo videli i kokoške u Moroviću. Pa od svih klanova i tona kokaina, ovde sada bojkotujemo izbore zbog čega? Pa zbog Jovanjice. Zbog Jovanjice. Pa da. Pa super. I zbog Jovanjice, treba Srbi da razgovaraju na ulici s motornim testerama po televizijama, da se čarukamo, da lovimo vratove jedni drugima, da proglašavamo gradonačelnika Šapca, koji je do juče bio vaš kolega, za izdajnika. Uvaženi mladi kolega, nipošto. Samo treba doći do slobodnih izbora. Evo vam idealne prilike sada. Siniša, do slobodnih izbora ćemo doći onoj trenutku kad shvatimo da pored one slobode do koje nama stalo postoje još i neke druge. Na primjer, imamo mi pravo na slobodu u istini. Šta se u ovom društvu desilo? Nisam pomenuo Đilasa uopšte. Pa i ne treba, što biste ga pominjali? Niti sam govorio ko je uveo realiti, nije uveo realiti. To je prosto... Niste to pomenuli, samo ste rekli da su realiti na ovom medijskom prostoru preučića. Znači, pa ne, nešto sam drugo. Ali to sam govorio da je ta slika mnogo šira. Meni jako laska i imponuje vaša potreba i borba za istinom i sam sam u potrazi za istinom ceo život. Ali bojim se da je nećete ovako stići. Meni ne, da vam kažem nešto. Ja tu istinu znam. Ja sam u društvu rekao istinu.
i pokazao tom društvu put. Ja ne mogu da pređem umjesto... Pa ne veruje vam to društvo. Očito da niste bili dovoljno argumentovani. Ne, ne, ja ne kažem da niste u pravu. Ne, čito je, spadaju ova Jovanjica i Krušik u temu istina. Ili se tebi to čini kao potpuno nebitno? Apsolutno da. Da, spadaju. Da, rekli ste, evo da ne bude da vas opet citiram pogrešno. Kazali ste sad vi nepristojni. Ja ne mislim da jeste zato što ste mi prekinuli. Ne, ne, izvinite, samo razgovaramo. A nemojte da razgovaramo kao... Traće 10 sekundi, samo pitanje. Ne, ne, apsolutno, drago mi je što razgovaramo. Kazali ste koju to važnu istinu Srbija nije čula. Da. Jeste tako kazali? Da. Šta ćemo sa Jovanjicom, šta ćemo... Koliko građana zna za Krušik? Šta o Krušiku? I šta se tu desilo? Koliko građana zna za Hercegovicu? Čekajte, izvini, šta o Krušiku da zna? Bilo šta. Jel bio Lutovac na televiziji sa Stefanovićem, sat vremena na RTS-u nije pomenuo Krušik? Jednu reč ne rekao, narod dana je došao, ispred RTS-a traže istinu o Krušiku. Zašto bi Lutovac bio zadužen da govori o Krušiku? Zašto bi Lutovac bio zadužen da govori o Krušiku? Pa nemojte mene, ja nisam urednik. Ne, pa vi sad postavljate kao ključno pitanje, evo bio Lutovac, a nije rekao Krušik. Ja vam govorim o prilici da jedan od lidera opozicije koji kaže da mi na ulici treba da rešavamo svoje odnose, ne u parlamentu, zato što je Vučić T-Rex pede živo meso za razliku od njih koji su brontosaurice pa su pasli. Znači, bio je prilici da kažem, koju tu istinu Srbija ne zna? Za koju je uskraćena pa ne može da ide na izbore? Da li nam je teško? Jeste, kao što i svakom drugom teško oko nas. Po čemu političari uz jednu veliku privilegiju koju imaju oslobođeni su neverovatno odgovornosti za sobstvene postupke? I onda mogu tako pretrčati iz jedne partije u drugu, treću, četvrtu, petu. Mogu da budu sa Vučićem u koaliciji 4 godine, a da onda posle toga dođu pa žigošu mene. Nema me, pa sam sam u Ožiljcima, nema problema. Ali koju to veliku istinu Srbija ne zna pre izbore? Na izborima se kandiduju politike. Opozicija je bez podrške u Srbiji zato što nema politiku. A ne zato što neko njoj laže. U Srbiji se uvek opoziciji lagalo. I lagalo se i o vlasti, i o opoziciji, i o tebi, i o meni. I laž je naša stvarnost od uvek bila. Ne dopada mi se, ne mirim se sa tim. Ali naš ključni problem je u tome što smo erozije potencijala, kvaliteta na svakom nivou, i u politici, i u novinarstvu, u sportu, kao kečeri u blatu se 2 sata na stadionu isprebijali su, polomili ruke, noge, jedni drugima goni su dali. U svakom segmentu našeg života mi smo otešli daleko u crveno. I onda bi, pred kampanju, pošto nemamo politiku, kao što nismo imali sve vreme, jer politika nije skloni se Vučiću, ružan si. Ajmo da stanemo... Kao ni glasanje, nije izraz ljubavi. Gde je istina o Kosovu? Moramo da odemo na pauzu. Istina? Pa ne, ok, sve to što govori gospodin Jovanović, ništa to nije netačno. Ali ja onda samo postavljam jedno pitanje, ok, onda na takav način, dakle, pristajemo da tom crvenom, kako ste ga vi, jel da, vrlo dobro krstili ovog trenutka, damo obol večitosti. Ne. Ako ga nećemo menjati, ako ne možemo da ga promenimo, nek traje za uvek. Hajde onda da prosto kao Bašar el-Asad damo svom sinu. Nije tačno, nikada. Pa kako ćemo mi to uraditi? Nikada se nismo predavali. Kad god je bilo teško, kad je po nama pucalo, mi smo ipak imali dovoljno snage da iznesemo taj teret. Srpska opozicija je istorijski nezrela i nedorasla trenutku u kojoj postoji. Dajte srpskoj opoziciji šansu da kaže to što ima. Evo ja pripadam toj opoziciji i sve bih da vam kažem. Oni ni na svojim mitinzima ne govore. Zakazuju mitinge pa ćute. To nije tačno. Tačno je. To nije tačno. A onda, ja vas poštujem. Da, ja vas poštujem. Pa zato sedim ovde da vas ne poštujem. I sad poštujte mene, idemo na pauzu. Ok. Što partija izbojila? Naravno, da. Da, idemo da vidimo kako su izgledani predlozi za proteklu nedelju. Predlog broj 1, da, pa evo, to je pitanje. Da li je pristojan zakon koji predviđa novčanu odštetu roditeljima čije su bebe nestale, pa makar taj zakon dolazio i po preporuci iz Strasbura. Predlog broj 1. Nema moje bebe nigde u spisku sahranjenih beba na grobima. Da li mislite da bi jedan roditelj pristao da mu se kaže ne možemo da utvrdimo istinu o vašem detetu, dobit ćete do 10.000 eura. Sramota Srbijo, sramota Srbijo, šta radiš s ovim majkama i očevima? Sram vas bilo. Moj brat je, kad smo mi krenuli u ovu priču, imao 24 godine, on sad ima 41. Ja se nadam da je on negde živ, ja se nadam da on ima decu, da bi se moja deca i njegova družila.
i volela bi da ga nađe. Ovaj zakon ovu priču zatvara na jedan sramotan način, isplatom nekih para, koje zaista stvarno ne želim da komentarišem, zato što me je sramota zbog mame koja je prošla kroz takvu bol i patnju i cijela porodica da mi sad brojimo neke pare. To je stvarno sramota. Da li smo mi najnormalniji od svih na svetu kad se toliko kidamo od smeha na vest o koronavirusu? Predlog broj 2. Ima razloga za oprez, ima razloga za ozbiljan i odgovoran pristup, nema razloga za veliku brigu, država će da radi svoj posao, ljudi, vi radite svoj posao, brinite za svoje porodice i da peremo ruke što češće. Ja sam našao još jedno da se našalim na svoj račun, pošto su mi rekli, i sad vidim da Amerikanci na tome insistiraju, da alkohol gde postavite da tu koronavirus ne raste. Ja sam sad našao sebi dodatni razlog da popijem po jednu čašicu dnevno, tako da, iako to nema veze s tim alkoholom, ali sam to sebi izmislio, da znate. Prvi put Ministarstvo zdravlja počelo se bavi svojim poslom. Ja to slobodno kažem, bez ikakvog straha. Hvala, poštovani predsjedniče, poštovani predstavnici medija. Ja sam stalno na televiziji, odmah da vam kažem, nisam se učlanio. Nigde se nisam učlanio, ako mislite da sam zato ovde. Ja ne mogu da verujem da narod koji je preživao sankcije, bombardovanje, svakojako maltretiranje, će se uplašiti najsmešnijeg virusa u istoriji čovečanstva koji na Facebooku postoji. Evo žene, da kažem za žene, znači definitivno estrogeni štite žene, žene imaju jako blage oblike, praktično ne umiru od virusa, tako, ovoga novoga. Prema tome što se žena tiče, vi slobodno shopping. U Italiju čujem da će sada bude veliki popusti, će tamo da budu, pošto niko živi neće dođe, jel tako, u Italiju. Prema tome, muževe sad malo pripremite, jel tako, vi to znate dobro mentalno. Najvažniji su nam od svih lekova sapuni. Ako sam ja dobro razumeo, sapuni. Šta? Sapun, evo, kažu lekari, da nisam ja rekao. Da se peru ruke. Je li to isto kad su tečni i oni... Netečni. Običan sapun, ljudi. Evo, kažu lekari da uzmete običan sapun. Bolje nego tečni sapun. Nisam čuo. U tečnom se razmnožavaju bakterije. Dakle, nemojte da gledate po mirisu. Uzmite ove obične sapune. Ja sam koristio one tečne. Izgleda sam ja crne ovce i po tom pitanju. A Zlatibor je saopštio da čisti ovaj medicinski alkohol ubija koronavirus. Ja računam da i ono gde nije baš čisti alkohol, nego gde je 41,2 stepena, da i to dobro deluje. E pa da, možda bi mogli da se bavimo nekim istraživanjima, ali ne znam da li je to važno. A kad je to postalo normalno da se ovako govori na nacionalnoj frekvenciji? Predlog broj 3. Ali bojkot je, Mariću, bojkot je samo za impotentne u krevetu. I za nikoga više. To je opravdanje. A svi će biti u akciji. Prema tome nema bojkota, narode. Nego juriš. Znači, Srbija... Svi. Se budi i diže, evo tamo. Nego šta? Đilas je pukao kao zvečka, samo što nisu samo dve stranke izašle, jer uskoro i Demokratska stranka prelama, znači unutra su žešće borbe, evo ove ljudi koji ste pomenuli, normalni, neki su za izbore, pa je tu i ovaj Paunović, samo što da je on iskren, znate, da i on, isto ko Zelenović, verovatno hoće malo da kraducka, da nastavi da kraducka u Paraćinu, pa zato hoće da izađe na ove izbore, a na ove druge neće. Znate, hoće da prdnu i da stisnu, a to ne može. Da li postoji pristojna i normalna zemlja u kojoj je nešto ovako moguće na nacionalnoj frekvenciji koja je pritom dobijena za dečji program? Predlog broj 4.
leđa svaki dan. Neću da te služi, služi se sam. Komane sam tvoje, izbrisala sve. Ti mi kažeš lezi, a ja ti kažem ne. Hvati se! Pošlo si dupe i tu Tako je ispalo da smo večeras u prvom delu razgovora pomenuli medije kao nešto što bi bilo odgovorno za ono što nam se dešava i za stepen pristojnosti i normalnosti, pa je onda pomenuta i škola. A i hajmo da vidimo dakle, kako razgovara ministar prosvete i kako razgovara predsjednik Srbije sa novinarima. Predlog broj mogu da pogledam bukvar iz koje uči da smo Ja. Lepo su pregledno čisto uradili. Šačević, jesi ti čitao? Jesi ti gledao? Jesu što se ima unuka, zatim ja sve. Pusti što imaš unuka, pitam te, jesi čitao bukvar, nisam te pitao ili imaš unuka. Šta? Jesi. Ljudi, ajde da mi ja nešto kažem. Ako sam proverio, među vremenu, sa više, i nemoj da budete navalantni, neće to biti odgovor nikad više. Budite, budite, ček, to što ste... Ajde, završna konferencija. Eventualno, koliko budu bili prvi slučajevi, šta će se događati povodom tih događaja, predizborna kampanja... Ma kažite bre, šta ste hteli da pitate, vidim ja šta ste vi hteli da pitate, sve ko kiša, ko Kragujevca. Ajde da čujem to što ste hteli da pitate, neću ja da govorim, nego ću od vas da čujem pošteno pitanje da postavite. To što ste hteli da postavite. A znam ja šta ste hteli, dajte mu mikrofon. Tanja, mikrofon Zoranu. Aj, lepo, vi postavite pitanje koje ste hteli da postavite. U ime nekih političkih partija, ajde čujem to pitanje. Ne slažem se sa vašom konstatacijom. Hvala vam, postavite pitanje. Zato što je pitanje prosto profesionalno i novinarsko. Ma, pitanje odlično, postavite ga konačno. Da li će veliki događaj biti otkazani? Da li će izbori biti otkazani? To ste hteli da pitate. Veliko kupljanje utakmica. Neće biti otkazani izbori. Šta mi, šta Tanja? Zašto mi gurate to u oči? Zašto mi gurate to? Ajde, ajde sklonite to da ne budem ja sileđa kad ste vi. Sramota, ne gdje ste mučili to. Pa šta opet s time? Šta snimaš? Ajde, snimi sebe malo više. Dajte N1 pa ćemo onda da završimo. Prvo ćemo N1 pa da završimo, onda ja ću vama sutra na sva pitanja da odgovaram. Da ne bude da nismo odgovorili na N1. Da čujemo samo... Posle može, da ostanete sa njima, nego predsjednik ima sastanak sa... Ajde. Izvolite, N1. Onda ćemo tako, hvala, pošto je pitanje bilo za profesora Kona, pa... Aha, okej. Okay. Oni će da ostanu ovde, pa će biti spremni da vam odgovaraju. Ja sam bio siguran da N1 ima neko opasno pitanje, pa sam se spremio da odgovorim. Kada pogledate elektronske medije N1, ovaj Đilosov i Šolakov N1, što na svaki mogući način pričaju o medijskom raku, oni ljudi na svaki mogući način vode opozicionu politiku. Dakle, oni se bolje predstavljaju kao opozicija. Iskreno vam kažem, očekujem da će možda na ovim narednim izborima i predstaviti sebe kao jedno udruženje građana N1 i da izađu na ove izbore zato što su verovatno mnogo bolje politički potkovani u odnosu na celu, odnosno bar na ovaj deo opozicije. Izvolite ako imate neko pitanje. Agencija Tanju, gospodine predsedniče, evo, videli smo vesti da je Turska otvorila granice prema migrantima i da je više stotina njih krenulo ka Bugarskoj. Pa šta će Srbija preduzeti po tom pitanju? Kako vam beše prezime, izvinite? Mitrović. Mitrović. Vi svuda stignete, nevjerovatno ste vredni. Hvala. Ništa, samo primećujem. Gospodine predsedniče, hvala vam što ste bili gost Dnevnika. Hvala i vama. Dobro vam je i kravata. Srbija 21, šta je to? Predlog broj 6. Naš cilj je da kroz parlamentarnu borbu, kada uđemo u parlament, kroz pravljanje jedne nove političke organizacije, čiji će temelji biti uspostavljeni ljudima koji će učestvovati na ovim lokalnim izborima,
napravimo jedan pokret širi nego što smo mi danas ovde i širi nego što ćemo to biti i na izborima i posle izbora, ali jedan pravi, zdrav, evropski građanski pokret koji će smeniti Aleksandra Vučića na predsedničkim izborima 2022. Grupa 21 je Vučićev projekat koji operativno rade, naravno, njegovi medijski savjetnici i ljudi koji strateški stoji za privredne komore Srbije i koji su u bliskoj saradnji sa Aleksandrom Vučićem. I to je svakome potpuno jasno. Koliko sati imaju razgovor sa Borisom Johnsonom? Ljubo. Da, mnogo se govorilo o kapilarnim glasovima, počeli su da se pojavljuju ti obrasci, kako to funkcioniše i sad kad ih je nemoguće više sakriti, novi trend. Sad nam se objašnjava da nema od toga ništa normalnije. Predlog broj 7. Ovo je jedna tabela koja se deli zaposlenima u javnim preduzećima, gde zaposleni, da bi sačuvali svoja radna mesta, moraju u ovom jednom javnom preduzeću da svom pretpostavljenom obezbede 15 sigurnih glasova za Srpsku naprednu stranku. Prvo, da li ste upoznati... Pa naravno da su bilo... ovo ja skupljam, ovo ja imam kod kuće. Šta skupljate? Pa isto ovako, papir dobijem. Spiskove ljudi ili pritužbe? Spiskove ljudi, sad ću da vam kažem kako to funkcioniše. Ajde, kažem. To je kapilarni glas, takozvani kapilarni glas. Dakle, nosilac liste funkcioner Milenko Jovanov. Prvi je šalon, moj prijatelj ili moj rođak koji će da ubedi ljude koji nisu članovi Srpske napredne stranke da zbog njega glasaju za Srpsku naprednu stranku. Broj mobilnog telefona, jer će zvati ovog iz ešalona, prvog ešalona što piše, da provere tog što je dao. Ime i prezime, to sad on upiše svog prijatelja, rođaka, kuma i tako dalje. I sve je to u redu. I mi to proverimo i kažu ti ljudi jeste. Taj iz prvog ešalona nas je kontaktirao, rekao da će da podržimo Milenka Jovanova i to se provero. I sve je to u redu, gospodine Jovanov. Pa šta je problem? To nije problem. Ukoliko taj ko vam dobavlja tu listu nije zaposleni u javnom preduzeću koji to ne radi voljno, odlično, nego dajte radi pod pritiskom svog pretpostavljenog. Ja opet vas pitam, jeste vi dobili taj, jeste dobili taj papir da to radi? Ja nisam, ali su me... Jeste kamerne, ste vi mom se dobili taj papir. Ali znam ko jeste dobio. Znači, niko ovde nije. Pa dajte, recite mi ime, ko je dobio. Šta je vaš utisak? Da li će predsjednik Srbije uspeti da izmoli ljude sa televizije Bela Mi da ga puste u njihov studio? Užasna neizvesnost. Predlog broj 8. Ako bude sve u redu, ako tog dana ne budem imao neku međunarodnu posetu, završit ću svoju kampanju ili na Bela Miju ili na nekoj drugoj niškoj televiziji, zavisi kome pusti. U emisiji Kvadratura kruga juče je prikazan novi susret sa Markom Živkovićem, koga je autor Kvadrature kruga posetio prvi put pre 5 godina. Vidjet ćete jedno neverovatno dete. Ja ne kažem da je u tome tajna, ali roditelji ovog dečaka kažu da oni u kući nemaju televizor. Sigurno nije samo u tome stvar, ali ajde da vidimo ovog dečaka. Predlog broj 9. Jel, šta piše tu? Lepote su tu Dunavski park zabranjeno je. Da se ne smete vam kupiti za otpad. Dalje? Urne bicike motornih voza vodrinji. Pa se bez kofi i pomoći. Dalje? Marko, hoćeš da nam pokažeš nešto na karti? Japan je u Evropi. Nije. Nego gde? U Aziji. Ajde, pokaži nam, gde je Japan? Ovde. Bravo, gde je Rusija? Ruska federacija.
Jeste, a gde je Švedska? Ruska Federacija. Aj, tu, a Švedska? Priča koju ste videli snimljena je pre 5 godina. Marko je danas džak prvak i učenik muzičke škole Isidor Bajić u Novom Sadu, u koju je primljen kao najmlađi džak u istoriji te škole. Čije kompozicije danas najviše voliš da sviraš? Pa najvolim da sviram od Roberta Šumana, Deda Mraza, od 19 do broj 18, od ovog, od mene, koncert. A šta i ti komponuješ? Drugi stav. Evo ga ovde. A to si ti komponovao? Da. Pa od kada komponuješ? Pa od kada komponujem? Prvo su bile neke početničke kompozicije koje su zvučale pling plong, pling plong, blam blam blam, pling plong. A sad sam tako unapredio komponovanje. Kako na kraju da te pozovim? Samo sa Marko ili sa budućim maestrom? A u stvari znaš li ti šta je maestro? Pa i sa jednim i drugim. Znam. Šta je maestro? Na italijansko maestro. Doviđenja majstore ili do skorog viđenja maestro, ako ti tako lepše zvuči. E, dobro, da. Hajmo da nastavimo da razgovaramo. Dakle, to mi je samo, pričali smo o pauzi, mi u stvari ne znamo tačan odgovor. Da li ti izlaziš na izbore? Ne znam li ja. A kad ćeš odlučiš? O čega zavisi? Svakako do 4. marta. To je jako brzo. Jeste. Jel postoji šansa da ne izađeš? Da. Ako ne verujem da to ima smisla, neću u tome učestvovati. Ali ne zato što mi se ne dopada medijska scena u Srbiji. Ili što mi nije neprije kad me neko udari ispod pojasa. Ja sam 25 godina samo u takvim situacijama. Ako nema ko to da čuje, ne da se složi, samo da čuje. Dobro, ovo me samo zanimalo, registrirajte me, ovde se ponašamo kao da ti svakako izgledaš na izbore, pa mi je samo palo napome. Daj mi 5 sekundi samo da kažem još par reći, možda gospodin Jovanović odustane od izbora, pa ja to pripišem sebi kao zaslugu. Onda bi to bilo... Javni pritisak. Šalim se, naravno. Pa ako trčite neku trku, jel da, ili igrate poker u nekoj drumskoj mehaniji, onda bar očekujete da te karte ne budu obeležene i očekujete da postoji koliko toliko neko fair play. Ovde ga nema, uvaženi gospodine Jovanoviću, i sigurno da rizikujete da doživite poraz na svaki način. Ako slučajno... Nema većeg poraza. Jedini moj poraz je neizlazak na izbori. Dajte mi samo 5 sekundi za završim misao, molim vas. Dakle, ako izgubite, ako ne pređete taj cenzus koji je, gle čuda, tako preko noći spušten na 3%, nekima bi i 1% bilo previše, onda će svi da kažu, vidi do koje mere je srozao svoju političku reputaciju, koja nekad nije bila mala, ne može da pređe ni cenzus. Ako pak pređete cenzus, nećete se osloboditi zluradih komentara da vam je udrobio Vučić u taj vaš politički valov i da vi sad kusate ono što mi je on udrobio. Dakle, branite dostojanstvo. Malo pre ste pričali o tome da ceo život tragate za istinom. Branite tu istinu u sebi. Branite svest o vlastitoj posebnosti. Nemojte izaći na izbore na kojima se unapred zna i pobednik, a na kome se, dakle, unapred zna da su ti izbori osuđeni na moralnu propast. Ovo su izbori bez morala, a ovde poetička referenca ne postoji. Otkud sada ideja da pričamo o moralu u izbornoj kampanji? Zato što su valjda politika i etika dve rođene sestre. Jer moralno kada moj narod, naše društvo,
sluša Vuka Jeremića, a naš narod je više proveo u zbegu nego u državi. Vidite. Koji čereči Vučića zbog toga što je blagonaklon prema migrantima. Moj... Je li to moralno? Vaš narod je valjda i moj narod, jel da? Pa onda dozvolite da ja imam neku vrstu emocionalnog... Znači da sad ja u kampanji, ja u izbornoj kampanji tražim moral. Ja ne bih pominjao gospodina Jeremića zašto prosto nije ovde. Ja imam takav... Pa to je vaša politika, jel tako? On je vaš predsednik. Ne, postoji nešto što je individualni stav, ja ne znam čak ni o čemu govorite. Pa da bih prisustvovao... Govorimo o spotovima koje puštate na kanalu svoje stranke. U kojem rekama migranata plašite Srbe. Govorimo o vašem koalicionom partneru koji uzme čašu čiste vode i prljave pa kaže evo Srbi šta će se desiti. Čekajte, dragi Čedo. Kad vam Vučić ovdje uvali migrante. Dragi Čedo, dakle radi se o sljedećem. O tome se radi, znači tu je moral. Ovo nije koalicija, to je dakle... To je šta? Sad ćemo objaviti šta je to. Jeste gledali film? Ajde da čujem. Jel mogu ja da završim? Upali meni u reč, ajde. Nego ste vi poželi da meni date savete. U redu, ja ću vrlo rado to... To je bio benevolentni savet koji je prebio reto sprazanjeno savet. Da vam kažem nešto, politika ne može da bude lična. Nema većeg poraza za mene. Ja sam ovdje, ja sam u prvu emisiju kod Olje Bećković došao pre 25 godina. Pre 25 godina. Znate koliko puta sam slušao i utisku koliko puta sam slušao rečenice poput te koje mi vi izgovarate. Dolazeći ovdje video sam deo emisije iz 2003. godine kada su me također živog sahranili pošto sam se povukao sa izborne liste Borisa Tadeća demokratske stranke. Jer sam bio đavo i mafijaš. Dobro. Ne radi se o nečemu drugom. A ne treba da govorimo previše o vama. Ovo emisija nije emisija o Čedi Jovanoviću nego o pristojnosti i o bojkotu. Dakle, jednom ste već u svojoj političkoj istoriji vrlo zorno zagovarali bojkot, ako se ne varam, i ne vidim razlog da to ne radite i sada. U mojoj političkoj istoriji. U vašoj, koja nije mala, koja je trodecenijska, ako se ne varam. 96. 7. ste, je tako? Mi smo isterani iz izbora. Nama nije dozvoljeno da njima učestvujemo. Nisam stekao takav utisak iz odnoga što se govori. Da vam kažem što, tada ste bili, tada je stranka koju ste bili bliski bila u koaliciji s Miloševićem. Ja nisam nikad bio ni jednoj stranci blizak do trenutka dok nisam ušao u DSS, dakle, na poziv Vojislava Koštunice, u trenutku kad ta stranka već odavno nije bila na vlasti. Ali to sad prosto nije tema. Ali to bila stranka koja je pozivala se glasa za Nikolića, da tako? Hajde da ja, da, naravno, jer se smatralo u tom trenutku da je manje zlo... Postoji onda odgovorno za to, kad smatrate da je manje zlo, pa onda dovedete na vlast one koje danas opisujete kao najguru vlast od kad Srbi na nogama stoje. Do sada glumili pristojnost. Dakle, u osnovi smo nepristojni, pa sad na kraju emisije probija pravi karakter ili smo izgubili strpljenje. Pa sad upadamo jedan drugom u reč, sad ne slušamo. Jedan drugo, nije to razgovor. Dakle, razgovor... Nema većeg poraza za političara od činjenice da je njegovo društvo odustalo od politike. Ako vama treba previše ovaj prostor do kraja emisije, ja mogu da začutim i da ne kažem ni jednu reč. Bukvalno. Ali, dakle, radi se o sljedećem. Prosto, apropo pristojnosti, Jeremić nije ovde. Jeremić nije tu. Dobro, vi ste potpredsjednik te stranke. Govori se o tome da li je to politika te stranke. Naravno da nije. Naravno da nije. Ja ću vam reći šta je politika Narodne stranke kad su imigranti u pitanju. Imigranti, bolje rečeno. Jel' tako? Ovaj narod na koji se gospodin Jovanović malo čas poziva je i moj narod i ja ga volim sa svim njegovim manama i vrlinama, jel' tako? Potpuno svestan da je narod koji svaki narod sastavljen od pojedinaca i da tu ima i škarta i nečega čime se možete ponositi, je samo u prošlom veku 4 puta išao u bežaniju. I da vas podsjetim da je ta prva bežanija iz Bosne 1914. nakon atentata na Franca Jozefa, da vas podsjetim da je ta druga bežanija albanska Golgota, da vas podsjetim da je treća bežanija iz Drugog svjetskog rata iz Bosne i Hrvatske od Ustaške kame i da vas podsjetim na onu traktorsku bežaniju. I dakle, ako neki narod ima moralnu obavezu da razume i da pokaže empatiju prema izbegličkoj sirotinji, to su Srbi. Dakle, to su Srbi. Tim se ljudima mora pomoći na svaki način. Ako pak pitate da li Srbija kao država ima dovoljno političkog, moralnog, medijskog, prosvetnog, kulturnog i na kraju krajeva finansijskog potencijala da te migrante adoptira, nema. To je moj lični stav i to je stav
Šta ćemo sa ko, šta ćemo sa onom vodom, Siniša? Sa kojom? Pa to je... Jeste videli vi, jeste videli nekad užasniji politički gest? Nemojte sada da prebacujemo situaciju na to što ste vi nazvali koalicijom. Ja bih vam to opet metaforički, budući da smo mi kolege, za razliku od gospođe Bećković, vi ćete moje metafore razumeti, nadam se. Dakle, ima jedan sjajan film Petra Lalovića, pokojnik, zove se Oaza. I tamo se usred jedne strašne oluje šumske na jednom deblu nađu zajedno fazan i lisica. Znate, bez namere da jedno drugom naude, odnosno da lisica naudi fazanu. Mi smo u toj situaciji da nam je Titanik potonuo i da smo mi sada u jednom čamcu u kome treba, dakle, da bismo se dokopali obale, a kad se nje dokopamo, svako će na svoju stranu, moramo složno veslati i to malo pitke vode koje imamo, moramo podeliti ravnomerno. Boško Obradović je čovjek koji je neophodan zato što je on ovog trenutka protiv Vučića. Aha, znači, svako zlo je opravdano ako je protiv Vučića. Opet dovodite me u situaciju da ja budem advokat Boško Obradović, možda on to ne voli. To je vaša politika. Ajmo da stanemo... Da li ti možeš da se složiš sa ovom tezom da sada moramo svi da sednemo u jednu barku i da zajednički veslamo? Znaš šta, to... Izvini. To ponekad zvuči smisleno, a mnoge ljude ume i da odbije. To sam ja osetio već na protestima. Naravno, kao i svi, poznajem ljude koji su šetali zajedno sa nama i ljude koji su odbili da šetaju sa nama upravo sad već, ko je kome tu sporan ili politički antipatičan, ali zbog nekog od političkih aktera odlučili su da u tome ne učestvuju. Sad ja se sećam da recimo u Kragujevcu sam čak to i kazao, pošto mi je bilo vrlo važno da se i opozicija spomene u tim govorima, a ne samo vlast, kazao sam da jeste i sramota verovatno šetati sa nekim od tih ljudi. Ali je situacija bila takva da ja imam dve mogućnosti. Mogu da izađem na ulicu i da dignem glas ili da ostanem u kući i da ne uradim ništa. A ovo drugo mi se činilo većom sramotom. E sad, sve što sam rekao na stranu, situacija na terenu je takva da je 45% naših sugrađana i sugrađanki ili koliko, blizu 50, u bojkotu sve vreme. Ljudi neće da učestvuju u tome. Ironično, oni i na taj način saučestvuju u situaciji, ali valjda osjećaju da su im ruke na taj način za nijansu čistije. A čuli smo da predsednik savjetuje da se što češće peru ruke, što verujem da njemu odlično ide od tih istih ruku, da ih stalno opere od svega za što je zapravo odgovor. Tako da, dakle, ajmo da odgovor nekako sažmem u sledeće. Ima dobrih argumenata zašto ima smisla reći pa da, moramo sad svi zajedno da ustanemo protiv nečega što je očigledno veće zlo od svega drugog. A isto tako, kažem, to nije dovoljen argument svakome i mnogi ljudi ispadaju iz te igre upravo zato što neko od tih političkih aktera učini ili izjavi nešto što ljudima deluje užasno odbojno i kažu ok, ovde sam bio, sad više neću. Možemo svi da sarađujemo po znacima navoda tako što ne izađemo na izbor i bojkotujemo, ali van toga ne želim da imam išta zajedničko sa tim i tim, jer su njihove politike ili potezi u javnosti to i to. I nema im se šta zameriti. Samo mi reci, ovo je sad delikatna situacija za tebe kao Paraćinca. Šta je tvoj stav oko toga? Pa, na šta, ja ti mogu... Da li Paraćin treba da izađe na lokalne izbore? Ajmo ovako, prvo... Moji sugrađani jako dobro znaju da sam ja u sledeće godine, kad budem imao 38, bit će tačno polovina. Tačno sam pola života proveo u svom rodnom gradu, a pola ovde. Dakle, važno je to spomenuti samo zato da ne bi bilo kome od tvojih gledalaca i gledateljki zazvučalo kao da dajem sebi za pravo da znam šta se dešava na lokalu. Nisam fizički tamo, čujem stvari, naravno. I u tom smislu, pošto se vodim ovde, ja neću ni moći da glasam. Mogu samo da gledam sa strane i da zamišljam šta se može dogoditi. Ali konkretan odgovor na tvoje pitanje, i tu ima argumenta za i protiv, malo smo pričali pre emisije, ali ja više naginjem na stranu što se tiče Šapca i što se tiče Paraćina, ja to ne bih dao bez borbe. I ne kažem da je taj stav nužno tačan, jer su kontrargumenti jako dobri takođe. Pretpostavljam da je to malo tamni vilajec situacija. Jasno.
nešto si... Da. Aha. Apsolutno je neophodno da u situacijama kao što je ova u kojoj se danas nalazi Srbija, svi napravimo neki dogovor. Mi zemlju nemamo. Govorimo o institucijama, da imamo državu. I ne može postojati država koju će ja praviti po svojoj meri. To je posao i za konzervativce, i za liberale, i za desnicu, i za levicu. Apsolutno, to nije sporno to... pravo. Nešto drugo je problem i s toga proizilazi sav ovaj haos u kojem se mi nalazimo. To što ne možete da odgovorite na najjednostavnije pitanje. Ljudi, šta vi hoćete? Napravite sporazum sa narodom, a ne pomenite ni jedan od fundamentalnih ključnih problema koji uništava taj narod, koji od svake nove generacije pravi samo veću pretnju za društvo. Nije sporno. Ali ja moram da ti postavim jedno pitanje. Znači, mi smo imali DOS. Da li ima nešto nenormalno u tome? U čemu? Da si ti opozicija koji nema ni jednu primedbu na vlast. Imam ih beskraj. Dakle, ti sve vreme govoriš, ne večeras, nego mesecima unazad, ti si razočaran u opoziciju i pritom si razočaran najviše u opoziciju koja bojkotuje izbore. Ne, ja bojkot ne pominjem uopšte. I za tebe je to tema. Ja ovde govorim nešto drugo. Pa, ali kako je moguće? Kako si ja to nisam tema? Iz toga isključio. Ima neka zemlja ja, ali ja u kojoj opozicija isključio... ne kritikuje vlast, nego kritikuje opoziciju. To stvarno nisam čula za takav slučaj. Niste čuli da ja kritikujem... Nisam čula za slučaj da u nekoj zemlji postoji opozicija koja ne kritikuje vlast po samom svom terminu. Šta je to opozicija? Kako je to opozicija koja ne kritikuje vlast? Kako si ti došao u tu poziciju? Koji deo? Na što sad konkretno mislite ne kritikujem? Ništa ne kritikuješ. Znači, kritikuješ isključivo opoziciju. Da, ne pretim Bujoševiću. Ne pretim Bujoševiću. Pismima kao što mi poslao Đilas danas. Zato to ne radim. Ne pretim nikom, ni jednom novinaru, ne pretim da će odgovarati. Daj mi jednu primetbu na ovu vlast. Jednu jedinu. Ja daću jednu ključnu. Ajde. A to što nema snagu da apsorbuje ovu agresiju u društvu, nego to koristi kao pokretačku energiju, recikliranje stalno. Ova vlast je korumpirana vlast podlaca, dragi moji prijatelji. Ova vlast je vlast nekompetentnih, nedobronamernih ljudi. Ovo je vlast koja vodi u propast, u nestanak i svih građana Srbije i Srba i države kao takve. To je suština. I ništa drugo. Sve drugo je konfekcija i sve kozmetika. Mi se ponašamo kao da nekom bolesniku od meningitisa, znate kome treba Vučić je napravio Vučić je napravio sebi idealnu opoziciju. Pa ne, Vučić je sebi napravio idealnu državu. Ali tu misliš na sebe ili na njih? Na njih. Pa, ja... A zar nisi ti idealna opozicija? Molim? Zar nisi ti idealna opozicija? Šta bi čovjek više volio nego da ima opoziciju koja nije protiv... Koja mu kaže da je Srebrenica genocid. Koja mu kaže, idi pregovara i rešava i Kosovo, nemoj da nam zemlja nestane pred očima. Pa zar on to ne radi? Koja mu kaže, potpiše onaj apel za Crnu Goru. Pa što mu ne kažete da prestane da krade? Što mu ne kažete da prestane sa negativnom selekcijom? Što mu ne kažete da smeni ministra koji je prepisivao doktorat? Što mu ne kažete da smeni predsjednicu vlade koja je završila kalemarski kurs u Americi? Što mu ne kažete da smeni ministra prosvete koji je do te mere nepristojan da to vređa? Što mu ne kažete da, ne znam, sve one svoje satrape koji ga prate... Jesam ja glasao za tu vladu? Pa ne, ali to... Dok je držao ekspoze rekao sve ono što mislim da treba da se kaže. Ne znam, nisam ja pratilac vašeg lika. Dobro, ne znate, ali vi mi dajete sad. Ja neću da budem, ali ja neću, to nije politika. Ja sa tim čovjekom želim da se dogovorim, jer bez njega ova zemlja ne može da se, probleme u zemlji ne mogu da se reše. Ali želim da se dogovorim tako što kažem u ovoj emisiji. Želim da se govori kako ćemo da rešimo, kako ćemo mir da sačuvamo u zemlji. Ja tom čoveku nisam tražio, kao neki vama veoma bliski, da budem njegov predsjednički kandidat. Pa slao tu kalemarku, kako vi kažete, vređajući Anu Brnabić. Zašto je to pristojno? Zašto je vređao? Pa tako.
Pa to je fakultet. Vrlo ružno. Ja nisam koji... slao Anu Brnabić da moli za mene da bude predsjednički kandidat. Pa nisam slao Pontu, pa nisam slao Fratinija. Ja to ne pa nisam znam. Bio njegov glasač 2013. godine koji bacuje karticu da bi dobio 13 miliona za budžet u Ujedinjenim nacijama. Ja nisam pravio partiju ja kao vaš potpredsjednik koji je 4 godine bio u koaliciji sa Vučićem. Ja nisam digao ruku za njegovu vladu 2012. ni 2006. Jer ne znate, ne znam. Siniša, ali neznanje nije argument. Ne, ne, neznanje ne oslobađa odgovornosti. Možemo da nastavimo razgovor nekom drugom prilikom. Nećemo ga nastaviti. Ja samo nisam želeo da skačem i lomim taj tanak led na kojem stojimo i koji sada pod nama puca. Pa što okay. Pre taj led pukne, ja nisam, ako je taj led vuči ja vrlo dobro bolje. Znam, ja sam svoje pričao Nebojši Stefanoviću, Megatrendu i Diplomama, ispričao dok je bio potpredsjednik, dok je bio predsjednik parlamenta, gledajući ga u oči. Sve to što se ovdje danas reciklira po ko zna koji put. Ja sam jasno rekao, Bogoljub Karić, ovaj što ste ga pustili sad u prilogu, je isti onaj Bogoljub Karić koji nam je valjao 2004. godine kad je trebao da gura Tadića, ruši Nikolića, je li tako? I Palma, ona iz 2008. ili Dačić, su isti ovi od danas. Samo pošto nisu naši, onda više nisu ni anđeli, nego su zlo. E, u takvom društvu, meni nema mjesta ni na jednoj ni na drugoj strani, u takvom društvu, u istom danu, mene čereče i Informer i Danas. I to je za mene dokaz, i to je za mene dokaz da radim dobro. Pa ja mislim da vi večeras ne znate na kojoj ste televiziji. Toliko ste sad po televizijama da ste verovatno, da nema Olja ovdje, mislili bi da ste na Prvoj ili na RTS-u. Hoćete da odgovorite na to pitanje? Nemojte mi odgovarati, to nije pitanje, nego konstatacija. I dakle, ako vi sa tom medijskom pažnjom koju imate i koju uživate ne uspijete da pređete taj cenzus od 3%, ja zaista mislim da onda treba da menjate profesiju, vratite se svojoj matičnoj profesiji. Nije lako upisati dramaturgiju. Nije lako ni studirati. Niste vi, vi ste relativno mlad čovjek da možete da se bavite matičnom profesijom prema kojoj ste iskazivali određene vrste emocionalnosti i mladosti. Da nije bilo tako, ne biste upisali. Dakle, Matelo, evo sad jedno pitanje sa strane. Dakle, ti kao neutralac ovde, a u nekom trenutku čovjek koji je podržavao preokret. Tako? Si zborio i u taj mali moment. Pa nije to sramota. Moguće da da. Ne, pa nije naravno da nije sramota. Ne, nego mislim, samo... podržava u smislu vrlo moguće da sam nekad u životu glasao se definitivno uvek od kad sam punoletan bio uslovno rečeno, ako zamislimo da postoje samo dve obale, kao što ne mislim da postoje samo dve, više ka toj obali dok se nije desilo opšte razočaranje kao i kod... Ali kod da li je, dakle, hoću te pitam... Ali samo izvini, samo pravim razliku, dakle, između toga i načina na koji se to danas radi, da, dakle, kao recimo kad je bila Jankovićeva kampanja, to smatram stvarnom podrškom da kažeš ne samo što ću glasati, nego bih volao da vam objasnim zašto mislim da i vi treba da glasate. Naravno, nismo bili u pravu sa tim izborom, ali mislim da smo stali iza dobrih ideja, samo je kandidat za ideju. Casting je bio loš, ali ideja bila dobra. Ali moje pitanje je sad, recimo, da li bi ti sad mogao da kažeš kako ti sa jedne strane imaš pravu opoziciju, a sa druge lažnu? Da li je to nešto što isto postala nepristojna priča? To vi ste lažna opozicija zato što vi mislite da u ovoj trci treba da se učestvuje. Vidite šta je, mislim da je teško građanima da tu procene. Jer evo sad smo prisustvovali jednom takvom razgovoru. Pa to, razgovoru. Evo da, zato te pitam. Ljudi tu znaju, si, da, imaš ljudi znaju stvari jedne od drugima koje ja ne znam ili ne moram da znam. Mi znaju sve vreme i onda se nekako tako javnost izgleda što se svodi na polemike kalibra ti će mi kažeš. A kad si ti ono, to je ono čemu smo malo čas govorili, dakle, davanje alibija međusobno, da prosto svi smo prljavi pa onda ništa nije problem. Meni je apsolutno ne smeta drugačije mišljenje. Ja nijednom trenutku nisam rekao da je neko izdajnik, ja samo želim da pokušamo da živimo, dozvolite im da imam svoje mišljenje. Naravno, pa nikom ne uskraćuje. I vi imajte svoje, dok vas moje mišljenje, dok vas ne vređa, dok vas ne ugrožava. Meni je žao Saša Jankovića, to kad kažeš, ja sam bio kritičan prema njemu kad se pojavio, ne u smislu u kojem... Ali ajde, nemoj se da otvoriš Saša Jankovića. Ali je strašno da se čovjek koji je dobio 600.000 glasova, da ga žigošete, onako, ne vi lično, ali samo ovako lupe pečat nekog udbaša, DB-ovca i živo ga sahrane kao da nikad nije postao. Pa ko je to uradio? Vlast ili opozicija? Pa ko je uveo Saleta Prangiju? Pa ko je imao specijale? A kako je odjednom onda to postalo opšte prihvatljiva istina?
Što smo to tad prihvatili? Ne, čekaj, ti hoćeš da kažeš ja da... Ja hoću da kažem da oni... Da je odgovor na opoziciju za ono kroz što je prošao Saša Janković, a ne nacionalne ne, apsolutno frekvencije ne, ja koje drugo, su se posvetili. Ja nešto drugo govorim, Olja. Apsolutno ne, ja nešto drugo govorim. Ja hoću da kažem da je sramota što su na kraju teze vlasti kojima je maltretiran i kompromitovan Saša Janković kao politički protivnik, što su one postale ključni argument kada je došlo do razlaza između Saše Jankovića i, kako kaže Marčelo, imali smo problem s kandidatom. Dobro. Koju vrstu? No, ali bi bilo super da me pustite da malo i ja to kažem. Hvala vam što govorite umjesto mene, ali pošto ste za to da živite, pustite drugi da žive, pustite možda neka drugi da govore, nije loše. Dakle, šta sam teo da kažem? Mislio sam tačno na onaj deo njihovog razgovora gde se iznosi problematičan sadržaj, recimo, ako sam ja dobro razumeo, da čiji je pristanak Vuk Jeremić tražio za ovo i za ono. To ostavlja utisak na glasače da su, to ono čuveno, svi su isti. I što više slušate ovo, sve vam je jasnije zašto su ljudi u bojkotu i da ih opozicija ne pozove. U tome je srž problema. Što se stiče utisak, sad neću reći ništa originalno, da se jedni isti akteri vrte stalno, da tu niko nov ne može da priviri, ja ću vam reći, nije nikakva tajna šta je moje političko opredeljenje poslednjih nekoliko godina. Mislim da je dobro iz ovu polemiku da bude sasvim jasno da ja nisam glasač aktuelne najglasnije opozicije. Da oni sad izađu na izbore, nisam siguran da osim da ne znam kakav stan i panel. Ne, moje opredeljenje ide ka pokretima kao što je Lokalni front, kao što su Stanari iz Niša, kao što je Ne davimo Beograd. Tačno je da su to sve ljudi koji se bave lokalnim problemima i ne nude možda odgovore na neka, da kažemo, suštinska pitanja. Ali ja verujem da, da je to zdravo seme iz kojeg može da isklija nešto dobro. Zašto sam samo odabrao da to spomenem na trenutak? Ta vrsta neokaljanosti je ono što bi ljudi voleli da čuju, a ovakve stvari bi voleli da čuju manje, jer ih sve više uvaljujemo u to čuveno svi su isti. To ništa ne pomaže. Ovi ljudi znaju stvari jedni od drugima. Ja se verujem da to istina, se razumemo. Samo je nevolja šta to onda znači ako je sve to isto. Kako možemo da govorimo... A evo, zbog toga su ljudi u bojkotu. Zbog toga vam pola Srbije ne glasa uopšte. Pa kako ne glasa, Marčelo? Pa vi valjda znate bolje od mene kako ne glasa. Ja znam, zato kažem da nije tačno da ne glasa pola Srbije i takvi ponašanje... Čekajte, pa zvanični podaci sa poslednjih koliko izbora je da, ne znam, koliko izađe, 56-7% glasa, ostali ne glasa. Jeste, Marčelo, glasa preko 75% onih koji ovde žive, pošto 2 miliona ljudi ovde ne živi. A vi ne možete nekog da izbacite iz biračkog spiska zato što je otišao pre 20-30 godina odavde. Pa sad ispade. Ali zašto? Ja ne mogu da pristanem na jednu što opet ne govori da nisi u pravu suštinski, nije važno sada broj. Nije samo šta je sa tim ljudima. Da li su oni zapali uopšte šta me brigalaštvo, kako bih rekao? Pa kažu baš mi briga. Ili su zgađeni upravo ovakvim stvarima i kažu ja neću da radimo. Rešenje za to da onda da ćutimo i da lažemo. Pa ljudi ne ćute. Izvini, ali ja ne sumnjam, ne ćute. I ljudi ne znaju. Ja ne mislim da moje društvo nije sposobno da proceni ako se suoči sa onim činjenicama sa kojima treba suočiti da donese ispravnu odluku. Bog me na početku emisije, da ne se ne gađam opet citatima, rekli ste nepristojno društvo zato što smo mi nepristojni. Pa, ali ja nisam rekao da nije društvo sposobno da razume neku istinu. Znači, nepristojno, ali je sposobno da kroz svoju nepristojnost... Ja sam rekao, nepristojnost u društvu je mera naše lične nepristojnosti. Ona nije uvezena sa strane. Čije lične nepristojnosti, gospodine? Naše pojedinačne, svako, naše pojedinačne. Pa nije svačije. Jeste, ono kog, jeste. Ono vi računate da smo svi nepristojni? Ne, ne računam. Nisam rekao svačije, rekao sam lične. Rekli ste. To je zbir individualnih nesposobnosti. Dobro, čemu? To da, okej, okay, ako tako kažete, jeste. Kolektivna nepristojnost kao zbir individualnih, ali oni svi, ljudi koji jesu nepristojni, jeste. A to nisu svi ljudi. Ja nisam rekao da su svi. Dobro je što sam citiran sad pri kraju emisije, zato što sam sa tom tezom započeo ovu emisiju, dakle da je zbir individualnih nepristojnosti čini u stvari kolektivnu nepristojnost, na kraju krajeva kao izbir individualnih sreća ili individualnih nesreća opredeljuje da li je jedan narod ili jedan grad srećan ili nesrećan. Ja ne mogu da pristanem nikako da sam ja kao i drugi, zato što, apropo ovog razgovora malo čas, ko je, šta je, Vuk, ovamo, ko je, ja o tome pojma nemam. Ja sam čovjek koji ima negde svoju hiperbaričnu komoru koju je izgradio na selu, živim tamo, čitam, režem voće, pravim rakiju i ne znam, učestvujem u političkom životu u onoj meri u kojoj je to pristojno, zato što smatram da je nepristojno dozvoliti
talogu jednog naroda, jedne nacije, građana jedne zemlje, da ovu zemlju vodi u propast. To je ono što je suština. Dakle, e sad šta je poenta? Poenta je, dragi moji prijatelji, u sledećem, što uvaženi Marčelo, nemate vremena. Malo pre ste rekli da imate 38 godina. Nemate vremena, 37, izvinjam se. Nemate vremena da čekate da neki, ne davimo Beograd ili ne znam, neki drugi pokret, u sve moje simpatije pre njima, stasa u respektabilnu političku organizaciju. Odnosno, morate pomoći, uključite se, glasate za njih odlično, na lokalu, na ovom takozvanom republičkom nivou, vi možete biti ili apstinent, ili se morate opredeliti za onu političku opciju koja postoji. U tom slučaju birate najmanje loše. Gospodin Jovanović je rekao da je stranka u kojoj sam ja participirao 2 godine u jednom trenutku podržala Tomu Nikolića u odnosu na Tadića. Da, to je istina. Jer je procena bila da je tog trenutka manje zlo Nikolić. Da li je ta procena pogrešna? Očito je bila pogrešna. Ali ko ne greši, dakle, nek baci kamen prvi. Nisam rekao da ste izdajnici. Nisam, ni ja vama rekao. Ne govorim to. Dakle, ja se prema vašim stavovima, prema kojima negujem određenu vrstu neslaganja, a Boga mi više slaganja nego što sam mislio to u određenom trenutku, odnosim s dužnom pažnjom. I od mene, ako se neko, ajde vi ste pričali o sebi, ako se neko tog Belega izdajničkog, tog teheranskog, vatikanskog plaćenika nanosio, ja sam. Ja sam, vrlo dobro znate o čemu govorim. Ali dakle, završavam, jedna rečenica. Dakle, politički, jasno artikulisani politički otklon prema sistemu vrednosti je, dakle, izaberi. Ako je to na nesreću manje zlo, izaberi manje zlo. Ovo je trenutak u kome, dakle, se manje zlo bira tako što se ova vlast, koja nema konkurenciju, bojkotuje. I još samo jedna rečenica, bukvalno jedna rečenica, apropo Marčelove dileme, Paraćin, Šabac. Ja tu dilemu nemam. Možda sam ja zbog toga manje inteligentan, moguće. Jeste to tamno vilajska situacija, ali zar ne mislite, uvaženi Marčelo, da Kragujevac ili Niš imaju jednaka prava da u određenom građanskom proizvodu, dakle, političke provedencije, kažu, pa zašto ne bismo i mi glasali? Zar ne bi Beograd mogao da kaže nakon gradonačelnika koga nema i svega ostalog da kaže, pa mi ćemo pobediti? Glasali bi i u Kragujevcu i u Novom Sadu da veruju da mogu nešto na tim izborima da dobiju. O tome se radi. Onda bi potpuno bila... Pa dajte mi mogućnost da govorim na nacionalnoj televiziji i onda ću ja pozvati ljude da glasaju. U tome je sva dubina ovog... Ja bih volio da imam tretman kao vi na nacionalnim televizijama i onda ne bi bio za bojkot. Verujte mi. Izvolite, dobro veče. Dobro veče. Izvolite. Nenad ovde iz Vrbasa. Prvo da glasam za predlog broj 1. Taj mi je nekako ostavio najupečatljiviji utisak, bez obzira što bi mogao glasati. Čini mi se da je broj 6 od predsednik sa novinarima, ako se ne varam. Ne, predlog broj 5 je predsednik sa novinarima. Dobro, broj 5. Ali ste rekli broj 1, jel? Pošto je tema emisije izbori, jel tako? Izbori, odnosno da li bojkotovati ili ne. Alo, ja vas ne čujem. Izvolite, ja ne govorim, ja slušam vas. Aha. Moje lično mišljenje, recimo, nije da se izbori bojkotuju. Ja sam odavno već odustao od izbora. Zato što mislim da je, kako bih rekao, ponuda vrlo, vrlo, vrlo skromna već godinama. I da sve ove vlasti koje su se promenile od 90-ih ili bolje reći od 87. ili 8. da su imale jedan isti cilj, a to je što više priskrivanje
priskrbiti materijalnih sredstava za sebe, da budem tako, da ne budem, da ne kažem onu težu reč. Dobro, vi kažete, znači, vi ste, niste za bojkot, ali ste za šta? Ja ne izlazim na izbore jednostavno. Ako bi trebalo da se odlučim da li sam za bojkot ili ne, mislim da bi ipak bojkotovao. Dobro, hvala vam, lako noć. Izvolite, dobroveče. Hvala, dobroveče, odjavljam imam na telefonu. Izvolite. Glasio bih za predlog broj 1. Otprilike, mislio sam da glasam za broj 1, ali je i predlog broj 9 dosta, da kažem, upečatljiv. Zašto broj 1? Pa mislim da je ipak situacija da neko roditelj sam, pa mislim da roditelji koji ne mogu uopšte da dođu do toga, do informacije uopšte gde su njihova deca, da je to mnogo nekako teži utisak, ili kako bi neko rekao, mnogo veći utisak nego sve ostalo na listi. Eto tako. Dobro. Drugo, u principu, nemam ništa. Komentarišem, pozdravio samo vaše goste i vas, tako da eto. Hvala. Dajte priliku nekom još važi i prijatno. Laknoć. Izvolite, dobro večer. Hvala. Radost u našem malom karantinu. Pa komentar svega je zbog toga što ako gledamo kako su zemlje u okruženju i u Evropskoj uniji pristupile tom problemu i kako se naš predsjednik odnosi prema svemu tome kao i doktor Nestorović, izgleda stvarno dosta neozbiljno i da kažem to sve govori, da kažem, u kakvom mi ambijentu živimo. Što se tiče komentara učesnika, pitao bi stvarno Čedomira Jovanovića koji je to fundamentalni problem o kojem on govori, a da mi to, mislim, to nisam iz ove priče čuo koji je to fundamentalni problem. I ja mislim da mi definitivno u Srbiji imamo problem podjednako i vlasti i opozicije, jer ljudi koji se nameću da budu donosioci odluka u nekom narednom periodu koji su sad kao neka opozicija, prosto nemaju taj kapacitet, ne zastupaju interese građana koji imaju realne životne probleme i što je i rezultat, da kažem, i ovih protesta koji su se završili na ovakav način kako su se završili. Eto, nisu toliko, se završili. Slobodan iz Subotice. Hvala, lako noć. Izvolite, dobro večer. Dobro večer, slobodan mi telefona. Izvolite. Pozdravljam vas u studiju i što se tiče predloga, pa da smo i ole normalno društvo, predložio bih broj 9, onog malog genija. Ono je stvarno čudo jedno, a pošto nismo i pitanje kada ćemo biti, moj predlog je broj 5. To je po meni vrh jednog cinizma, idiotizma, bahatost jednog predsjednika i mislim da je tu, ne znam više šta da se kaže o tome. Ajde sad ako mogu još jedan komentar što se tiče gostiju vas. Pa čudi me vaš izbor gostiju za večeras. N1 se sve manje i manje vidi u Srbiji, a gospodin Jovanović se deklarisao kao da je na strani Vučićevoj, tako da on ima vremena i prostora na svim ostalim televizorima, na svim ostalim televizijama, da ove ostavite N1 za neke drugačije goste, druge goste koji govore. Vi tako zamišljate tu slobodu medija, zamišljate tako? Pa dobro, sloboda, ja mislim da smo se podelili, da smo se mi strogo podelili u dve grupacije, nema tu šta polarizovalo se društvo. Nema tu šta da se razgovara? Molim? Mislite da nema tu šta da se razgovara? Pa ne da se ima šta da se razgovara, pogledajte sad, on ima svoj stav, on taj stav govori stalno tamo, ponavlja. Ali ne znate vi, možda ga je Siniša Kovačević ubedio večeras i možda će da ne izađe na izbor. Pa evo, ja se nadam da je tako, Siniša je ubedljiv čovjek. Hvala, lako noć. Dobro večer.
Halo, dobro večer. Izvolite. Hvala srčan pozdrav iz Kragovica za vas i vaše divne goste večeras. I odmah na početku da vam kažem da ja podržavam bojkot, tako ste su. A što se tiče predloga, ja ću glasati za pristojnu Srbiju i za zadnji predlog. Zato što su svi prethodni, smatram, toliko nepristojni i toliko strašni da prosto to je svakidašnjica naša, a broj 9 je zaista pristojna Srbija koja treba da bude kad bi se uredila i kada bi stvarno u njoj vladala. Broj 9 je čudo od deteta, dakle, yes. Broj 9 je svakako yes. Čudo kako god je okrenete. Yes. Čudo treba Srbiji da se desi, da bude stvarno. Dobro. Hvala, ne znam šta se desi. Svima. Izvolite, dobroveče. Dobroveče, Olja. Izvolite. Puno pozdrava vama i vašim gostima. Takođe. Želim bih za četvrti predlog za sam. Za četvrti? Jeste. Zapravo to je Lice Srbije. I hteo bih da pozdravim Marčela. Hvala. I posebno da mu kažem da je, kako bih rekao, jedini bio pristan večeras tu, uz vas. I to je to. Hvala prijetno. Hvala prijetno. Hvala. Ja pretpostavljam da smo mi sad ponovo na malom ekranu. Marčelo, šta je najjači utisak tvoj? Bend i ja imamo novu pesmu koja se zove Udahni, koja sadrži iz tih, kao što znaš, utisak nedelje, ja neopredeljeni, pošto ne želim da budem kontradiktoran sa sopstvenom pesmom. Neću glasati iz tih, znači odbijam da između gadosti proglasim neku zagadniju. Ali van glasanja, naravno, ističem to nemoj mi brojati kao glas, ali ističem predlog broj 9, jer štrči iz jasnih razloga. Samo bih dodao da je, a nešto smo to i rekli u pauzi, šteta je što se bojim da ćemo, ako budemo nastavili javno da pratimo život ovog dečaka za jedno 15 godina, doznati kako je otišao iz ove zemlje. I baš me zanima da li će bilo ko od političkih aktera odlučiti da se povuče iz politike zato što je eto, i jedan taj, kao i mnogi, ali ovog kao znamo, ovog smo videli, da li će iko da kaže, ok, neću više se bavim politikom, jer očigledno ništa ne doprinosim i ništa ne uspevam da uradim kad je i ovo dete moralo da ode. Ali vidiš, počeli smo sa tim da nema niko ko ne kaže da se zalaže za pristojnu i normalnu Srbiju. I isto tako nema niko ko u nastavku toga ne kaže da mu će sve dati za našu decu koja će živjeti srećno i veselo i širokog osmeha u ovoj zemlji. I kako je sad to ispalo da i tu ima različite tumačenja? Kao šta je to sad za moje dete dobro, a loše za neko drugo dete? Da li si ti prepoznao da bilo ko stvarno misli to što govori? Baš sam to hteo da kažem. Dobro mi je da se na kraju vratimo pun krug na ono čega smo počeli. Dakle, svako može nominalno, deklarativno da bude za ovo i za ono, ali da se vratimo na stare dobre suštine, rekoše ljudi odavno, važna su i dela i važnije nego reči. To će reći, svako može da bude načelno, kaže baš sam pristojan, baš sam za pristojnost, ali ima ljudi koji onda procene ko je tu zapravo kakav. Čak i kod nas, iako mislim da smo, da ne dužim previše, stalno se priča kako Siniša Lekić kaže, institucije su nam krvnički razvaljene. Moj utisak da je, evo utiska, nama je ljudskost razvaljena, institucije još možeš i da popraviš. Ali uprkos tome, mislim da i dalje postoje nekakvi radari, možda malo zakržljali, koji dalje umeju da razlikuju, na primer, pristojno od nepristojno. A van toga svako može reći, svak sebe i smatra izuzetno pristojnim i dobrim čovjekom, sigurno. Svako delo nosi u sebi klicu opravdanja, makar za onoga koji je spreman da ga počini. To je sasvim sigurno, ali to ne znači da i drugi to vide tako. Šta je najjači utisak? Meni 9. Zato što je najlepši. A sad, da li će maestro ostati ovde ili otići, ja bih samo želeo da on donese odluke u skladu sa svojim interesima. Samo bih to želeo. A
nikog ne bi žigosao unapred za njegovu sudbinu. Ali, čekaj, sad ti kažeš da neko dete donese odluku u skladu za sa svojim interesima. Za 15 godina neće biti dete, ili tako? Dobro. Za 15 godina će biti možda neko ko će želiti da studira i tražiti najbolje mesto za to, što je danas normalno, ili tako? Ali ti misliš da niko nema odgovornost za to što ne znam šta kažu, već svaki dan neke druge statistike koliko mladih ljudi mesečno, dnevno napusti ovu zemlju. Da to nema nikak, da je to tako jedan opšti trend svuda u svetu. Otprilike kao i perači u Americi, perači prozora. To, ne bih govorio o trendovima. To je postalo pravilo života ovde kod nas, kao i na svakom drugom mestu. I meni, ja nisam neko ko će danas upirati prstom u Vučića zato što deca odlaze, baš kao što nisam bio neko ko je to radio upirući prstom u Tadića jer su i tada odlazili. A sećam se, posle 5. oktobra su nam latili tim statistikama, kritikujući nas uz konstataciju da eto, dođe smo na vlast, pa deca počeše odavde da odlaze. Postoje mnogo dublji razlozi za to od pitanja ko se nalazi na vlasti. Uostalom, ako na takav način posmatrate sve, mislim da vam se ne bi, da se nikom ne bi dopala ili većini ljudi koji gledaju misle se ne bi dopali rezultati te statistike. A da li ti dalje imaš obezbeđenje? Da li živiš sa obezbeđenjem? Da, i moja deca isto. E, i sad, na primjer, ti kažeš ne bi upirao u Vučića zato što deca odlaze, ne bi upirao u Vučića zbog raznih stvari koje smo večeras spomenuli. Bilo koga, Ali da li ti želiš da... Na koga bi upro prstom da, evo, koliko godina ti i tvoje deca živite sa obezbeđenjem? Jeste. Oni otkad znaju za sebe. Na koga bi upirao prstom? Na koga? Da. Na zločinačko udruženje, na koljače, na škorpione, na one koji im danas prete. Znamo, čekaj, ima sada neki... A čuva ih država. A država, to znači danas Vučić, juče je bio Tadić, čuvao ih i Koštunica. I on je čuvao. Na prvoj sednici vlade doneli su dve odluke. Prvo je sećanje njegove vlade, jedna je bila da se Rade Bulatović imenuje za šefa BIA, druga je da se meni oduzima obezbeđenje. Dva dana nakon toga su to vratili. I čekaj, to šta to znači? Ti ćeš zauvek da živiš sa obezbeđenjem i tvoje deca će zauvek da živiš sa obezbeđenjem. Odnosno, neće zauvek. Do određenog trenutka sam. Ja nikad nikome nisam ugrozio porodicu, ničije dete. Svi moji politički protivnici su me poštovali, poštuju me i danas. Nisam razumela odgovor. Ja ne želim da to bude tako. Ali moja porodica plaća cenu nekih odluka koje sam ja doneo. I ne zavisi to, to više ne zavisi od mene. Ja mogu samo tu da pokušavam da preživim i to je ono što radim. Toliko puta ste pomenuli moj odnos sa Vučićem. Znate šta? Za sve ono po čemu je, što Vučića i danas, za sve te njegove hipoteke, onda kada se to vreme živelo, ja sam bio naspram njega. Kada je skido tablu ulica Bulevar Zorana Đinđića, u kojem ja živim u ulici koja zove po Zoranu. Polog svog života gotovo. Ja sam stajao preko puta njega. Nikad se nije desilo da on napravi neki od tih koraka, a da ja nestanem njemu na put. Danas, to morate da shvatite, koliko god bilo teško, ne oslobađam ga svega onog što smo videli u ovim prilozima, ali to više nije samo onaj Vučić. Da, ali zašto onda ne uđeš u Srpsku naprednu stranku? Pa zašto bi ušao? Ja imam svoju partiju. Pa zašto bi se zvao opozicija, što ne budeš vlast? Pa zašto? Ja se razlikujem od njega. Moja politika se razlikuje od njegove politike. Jel treba da njega smatram odgovornim za ono čudo sa Happy-a što ste pustili sada ovde u prilogu? A ko je podelio te frekvencije? Ja isto ne želim to da gledam. Ni u mojoj kući se ne gleda. Ali neko, na primjer, bira. Neko bira da se baš pojavljuje na toj televiziji, da se baš pojavljuje pre tog i u sred tog programa. Da li je, ko je odgovoran za to? Za medijsku sliku u Srbiji. Ko je odgovoran za to što je napravio takvu vrstu afirmacije prostakluka i koji nije samo u tome što na Happy-u, nego taj isti prostakluk gledamo kako se razgovara s novinarima i sve što smo videli ovdje. Ko je napravio tu atmosferu prostakluka? Svako nosi svoj krst odgovornosti.
Ali taj krst nije iste veličine. Nije. Tome je stvar. I ja sam prvo... Kaže Balzak na jednom mestu, ako napadate nešto na nebu, nemojte pucati ni u šta manje od Boga. Ili nemojte pucati uopšte. I to sam rekao na početku emisije, da je najodgovornija osoba u društvu on. I da mi nismo u istim, da mi uopšte nismo u istim ravnima. Pa da, ali vi to kažete kao jednu rečenicu i onda posle pređete na nešto drugo, da se više nikad ne vratite. Ali ja ne kažem... Onda zvuči kao da vam nije baš toliko kriv, nego to govorite više reda radi, a u stvari... Zašto od meni možda bude kriv? Za sve? Zašto meni da bude kriv? Mislite, vama lično? Da. Pa ne znam, ili ima nešto? Ne. A ovako kolektivno vam kriv za nešto? Ne, nikakav lični odnos. Ja vam kriv za išta da preformulišem? Jeste, za mnogo šta. Naprimjer? E, Lote je ovlast ili neko glasao za njega? Pa Lote je vlast. Lote je vlast. Naravno. Naravno da je Lote vlast. Lote je Jeremićev glas za budžet ili nije? To ne znam, to pitajte Jeremić. Evo, vidite, opet ste stigli do Jeremića. Ne, ali to ne znate. Ne, ali on kaže, ali nemojte da radite. Lote je izbore. Nemojte to da radite, pobedio je. Lote je izbore. Dakle, za razliku od vas... Tada je vaša partija pozivala da se glasa za njegovu partiju. Za koga? Za njega i Nikolića. Ili mislite da je bio glas za Nikolića, nije bio glas za Vučića? Absolvirali smo tu tezu, malo čas... Pa dobro, absolvirali. Apsolutno absolvirali. Gledajte, za razliku od vas, ja ću dakle da uprem prstom u Vučića, mislim da je on direktno odgovoran za sve ovo što nam se danas dešava. On je najodgovorniji. Apsolutno i direktno odgovoran. Direktno odgovoran. Jer smo tako radili sa Miloševićem, tako smo radili sa Koštunicom, tako smo radili sa Tadićem. Možda je problem malo i na našoj strani. Okay. Ne, nego nije stvar u tome, nego ja teško vodim misao kad me neko sa strane dezorganizuje i dekoncentriše, ali ću se to potruditi. Dakle, direktno je odgovoran i ta vrsta odgovornosti je njegova zato što je on nije dobio slučajno, nego je trčao za njom. On je u tom svom kultu vođe značajno participirao. On nije rekao nemojte i nije rekao ja nemam dovoljan intelektualni asortiman da se od toga odbranim, nego naprotiv, potencirao na tome da bude bezgrešan, potencirao na tome da se razume u fudbal, da se razume aflatoksine, da vadi decu iz smetova, etc. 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 Šta je najjači utisak? Najjači utisak je... Neki drugi kriv. Pa on je ovog trenutka najkrivlji, apsolutno. Što se mene tiče, ja tu krivicu ne mogu da podnesem. Nije kriv neko drugi, apsolutno. Nego neko prvi. Znači, taj što je prvi, taj mora biti... Apropo utiska, dobro si sklopila emisiju, napravila si jednu lepu elipsu o deci na kraju i na početku. Ona je meri u kojoj ti je taj početak emisije gorak i nosi taj užasni goriki ukus poraza jednog naroda, jedne nacije na početku, toliko vraća veru na kraju. Ja, meni je samo žao što taj prelepi, prepametni dečak nije moj, bar unuk ili sin, prosto i malo čas rekoh Marčelu, otići će, a znate zbog čega će otići? Zato što će bežati iz kaljuge i ovo što je rekao gospodin Jovanović, naravno da je to odluka, ali ta je odluka koja mora biti, dakle, determinisana potrebom da se ode ne zato što te na to tera nedostatak slobode, da se ode ne zato što te tera glad ili činjenica da ne možeš ocu da kupiš nitroglicerin, nego tvoja potreba da odeš, da naučiš, da vidiš, da apsolviraš druge civilizacije, druge jezike, druge kulture. U tom smislu svaki odlazak je dobrodošao. Ne možemo se mi kapsulirati, ni mi, moderno vreme se učitava na jedan sasvim drugačiji način, dakle i čovječanstvo se pretvorilo u globalno selo i bivaće sve manje. To je dakle prva stvar. Dakle, ko je kriv? Vučić je kriv. A šta je najjači utisak? Utisak je, ova emisija je dakle imala dva tematska kruga, jedan je bio pristojnost, drugi bojkot. Dozvolit ćeš mi da kažem jednu rečenicu u bojkotu na kraju. Dakle, onaj stand-up nastup Vučićev u kome on flagrantno nekulturan, u kome on čovjeku koji je bar 20 godina stariji od njega se obraća na ti i po prezimenu, prenebregavajući činjenicu da je taj čovjek ministar u vladi jedne zemlje. Ja ne verujem da se njemu, najgori su mi ljudi koji su dakle osioni prema podređenima i iskoristit ću jedan pridev koji neće narušiti, dakle, ubeđen sam pristojnost svoje emisije, koji su slinavi ili ljigavi prema onima koji su hijerarhijski iznad njih. Ne verujem da mu se Angela Merkel obraća sa ti i da ga šalje po bukvar. Ne verujem da isto tako u Picassovoj sobi se prema njemu odnosi ni Macron ili ne znam bilo ko drugi. Primetili ste možda jednu stvar, a možda i niste.
Dakle, u tom užasno nepristojnom aspektu ponašanja jednog čovjeka koji je o tempora mores predsjednik jedne zemlje, jedan mali, tanki dečiji glasić kaže hvala. Taj dečiji glasić, kada on kaže lep ti je Vukvar, uredan, kaže hvala, to je za mene pobjeda cijelo ovoj kompaseriji muke i nesreće koju si ti, dakle, večeras izabrao, ne računajući onaj zadnji primjer koji vraća veru u ljude i vraća veru u to da će lepota spasti svet i da će na kraju krajeva talenat spasti svet. Dozvoli mi rečenicu za bojkot. Pa, gledaj, koliko sad? Onda dozvoli mi 5 slova. B-O-J-K-O-T. Najjači utisak protekle nedelje, zahvaljujući i gostima u studiju i gledaocima koji su glasali preko Twittera, najjači utisak je Marko Živković. Pa, bravo Marko. Vidimo se za 7 dana. Sve najbolje. Lepote su tu Dunavski park. Zabranjeno je. Vasemni smete Jankovi je otak. Dalje. Urne bicike motornih voze vodrinji. Pa se bez kofi i pomoći. Dalje. Marko, hoćeš da nam pokažeš nešto na karti? Japan je u Evropi. Nije. Nego gde? Wow. Ajde, pokaži nam, gde je Japan? Ovdje. Bravo, gde je Rusija? Ruska federacija. Jeste, a gde je Švedska? Ruska federacija. Aj, tu, a Švedska? Ovdje. Priča koju ste vidjeli snimljena je pre 5 godina. Marko je danas džak prvak i učenik muzičke škole Isidor Bajić u Novom Sadu, u koju je primljen kao najmlađi džak u istoriji te škole. Čije kompozicije danas najviše voliš da sviraš? Pa najvolim da sviram od Roberta Šumana Deda Mraza, od 19 i broj 18 od mene koncert. A šta je, ti komponuješ? Drugi stav. Evo ga ovde. A to si ti komponovao? Da. Pa od kada komponuješ? Pa od kada komponujem? Prvo su bile neke početničke kompozicije koje su zvučale pling plong, pling plong. Blam, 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 bling, plong. A sad sam tako unapredio komponovanje. Kako na kraju da te pozdravim? Samo sa Marko ili sa budućim maestrom? U stvari, znaš li ti šta je maestro? Pa i s jednim i drugim. Znam. Šta je maestro? Na italijansko maestro. Doviđenja maestore ili do skorog viđenja maestro, ako ti tako lepše zvuči.